kao i uvek, pošto ovo je podcast, samo moram da objasnim ljudima da ovo nije emisija televizijska, ovo je podcast i meni dolaze dragi ljudi u moj stan, u moj dom, gde mi razgovaramo, znači ne moram sad, mada će Dule sam razgovarati, ali evo već sam mi rekao ko je, ali hoću da te najavim onako kako te je najavio Peca Popović, samo da se podsjetim, čedo beogradskog asfalta, neumerenosti, panker, radijski voditelj, bloger, stuart, zvezdaš, mangu pod klase, Dule Nedeljković. Da. Pa tu je Peca, to je velika čast. Peca me zajeba u stvari, znaš, jer ono, znaš, kad ti tako neko Peca Popović tako zakiti na početku neke moje književne karijere, onda ti navučeš ono, hejtere, znaš, prvo je ono uvijek u talasu, svi te hvale, pa ti se onda svi uvlače u bulju, a onda na kraju kad shvate koliko si ti dominantan u nekim drugim sferama, ne samo, ne znam, književnosti ili samo radiju ili u tim blogovima, onda ti navučeš neki hejt i onda mi, ja to ono što ja kažem milion puta, nije mi to trebalo u životu i ne volim da me hvale, ali Peca mi je uvijek ono, jedan od najdražih ljudi. Ovo velika to stvar kad ti Peca kaže. Mi se znamo iz nekog vremena, ono, kada smo išli sa Ekaterinom Velikom na turneju po Jugoslaviji, stalno je Peca bio taj pridruženi član, ja sam radio sa Grgom menadžerom, Charlie, moj najbolji ortak, je bio Rowdy i to je bila ta ekipa koja je to išla na puteve i Peca i ja smo se često ono dohvatali u kombiju oko nekih muzičkih vratolomija. On je recimo strašno volao Living Colors, to su ovi Afroamerikanci, da budemo politički korektni, koji su svirali heavy metal, ja sam ih prezirao, ja sam bio u fazonu, brate, gde je on iz Kariba da sviraju heavy metal, tako da smo umeli Peca i ja da ulazimo u sukobe, ali tamo je bilo najsimpatičnije, pošto kad smo došli sa kombijem, ceo EKV unutra, posle koncerta nekog u Novom Sadu, dolazimo ispred Pecine gajbe na Senjaku, Peca izlazi i Margita se okreće i kaže, prvi put sam je tad čuo u životu da je opsovao i rekao, jebali ste na majku. Tako da ona Peca, da. Ali Peca kad ti zakiti, to je imao još jedan tekst kad mi uporedio sa Duletom Savićem. Dule Prelević, Dule Savić, Dule Makavejev, svi su to Dušani, beogradski da. Dušani. A to što sam Mango ponovno kao bajo, naš, znaš kad ti ono, kažu, a ja imam od tipa, to je ono uvek što smo se plašili. Ja kažem nekim ljudima po Facebooku, po Twitteru, nemojte ljudi da mi to manišete, jebote, navući ćete nam bedu na vrat. Znaš, to treba da merim sa 60 godina se bijem po ulici da dokažem da, znaš, hoće neko da se nagradi ime na tebe. Međutim, ja imam sreće, mene niko ne dira. A definicija mangupa, ono, znaš kako meni Ćale, pošto je Zemunac uvek govorio, mangup je onaj koji završi školu, zna da se pobije, ne boji se nikoga, ali jeste. Kao drugačija je definicija mangupa od ovog današnjeg, što mi viđamo neke likove koje nazivaju mangupima, zapravo su obične barabe i bitange. Znaš. Pa dobro, to nisu mangupi, ne, to si tačno u pravu i tvoj otac i ti si tu pravu kad kažeš da treba bude, ne mora bude obrazovan fakultetski, ali treba da bude ono dnevno informisan, što ja kažem, treba da imaš širok spektar znanja, treba budeš meker, treba da se pobije, ali isto tako iz kuće povukao neko vaspitanje da štiti slabije, a naročito da štiti svoje drugarice i devojke. Da. Tako da to je definicija mangupa i ja sam imao sreću da sam odrastao u kraju gde su mi ti alfa mangupi bili, ono, nisu me slali po vodu, to je moja ono velika, kao prvi veliki životni uspeh, Giga Zelenović, njegov pokojni brat Srđa, koji su igrali fantastičan fudbal, pa Charlie, koji je posle otišao u Švedsku, tu je bio i Dušan Prelević, koji je strašno dobro igrao fudbal, samo što s njim se, brate, nikad nije znalo. Imao sam sreću da ga upoznam i da. Znam, ali ono, nešto kad kažu kao Prelet, bio super lik, brate, koji super lik, svi smo bežali kad ga vidimo na 500 metara, nešto, pa prvo kao, jel cirke, nije, onda mu priđaš ti lagano, nikad ne znaš u kom se raspoloženju probudio. Ja sam s njim išao u kladionicu, imao sam sreću da me gotivio, znaš, kao klinca, i vodio me po kladionicama, ali je bio zaista nepredvidiv. Pa ne, razlupo je televizor kad smo pukli jedan tiket u kafiću, neću kažem koji, nije bitno. Dobro, ono, to je bilo njegovo, ja se sećam njega, bilo je večer kad je bombardovan RTS od strane NATO pakta, ovog kome se svi ulizuju bulju. Znam, vidio sam ovih dana, da. I onda smo bili u nekom kafiću u Lole Ribara, to je sad Svetogorska, i on je mene bušao s neke dve ribe, ja ne mogu ti objasniti, to je bila scena Bukovski, bukvalno ono kao, ne znam da ih je pokupio, i onda je bio ono, ovo su moje školske drugarice, ne smije niko da ih dira, i onda smo se mi tu napili kao stoka da ujutru, i ovo što ne znam, gde sam otišao i s kim sam otišao, tako da imam tu jednu recku cirkanja sa Preletom, ali s njim niko nije mogao da se meri. Ne, tako, pa da, pa da. Znaš, tako da to su ti neki mangupi što ja mislim da jesu, a to iz naše generacije, ja sam ono,
neka sretna ta socijalistička generacija što smo dohvatili neke 20-25 godina lepog života. U naše vreme su isto bili mangupi, ali nekako su ti mangupi bili inteligentni, oni su bili mangupi, ali su imali svoje pešadiju koja se šibala za njih, tako da ono malo je drugačije vreme bilo, tako da to pecin romantizam mangupluka je nešto drugo nego što... Dobro, bilo je tad ono što, mislim, po pričama znam, no, ono, na ruke kad kažu na ferku, kad se izađe, a onda se posle toga ode na piće, znaš. Pa dobro, jesu se... Nije bilo zle krvi, znaš, da neko dovede posle pet ortaka da te gaze u onesvešenog. Pa nije, pa nije da nije, ali ajde kao to... Pa mora, ne znam gde, ali to nije bilo pravo. U Terpu bilo tako, ali ovde kad dođe ekipa iz dole, one Zahumske i kada dođe iz Zvečanske i dole Savo Male, nije bilo da nije bilo gaženja. Znaš kako je bila ekipa? Grad je bio čudan. Ja sam odrastao, što ja kažem, backstage u skupštinu Majke Rosime i tu smo mi klinci iz kraja. Nama su uvek stariji govorili, nemojte da idete iz kraja. Ma šta to znači? Ja sam dolazio često, vidiš, te prekidu Majke Rosime. Ali u stanicu. Ti ste u stanicu, bio sam i ja par kuka, da, skidaj pertle i kajiš i tako da, znaš, i onda su nas navikli na to, na tu krajsku foru, a u kraju je bilo, kažem ti, recimo Protić je bio, ono, mangup jebat, u svoje vreme iz kraja, razumeš, ali ono, videlo se ono, zvali smo ga Kiklov, videlo se ono da je neki potencijal u njemu, da će biti neki veliki baja, pošto je uvek neko slovo nam je držao, ali onako naš privolevao nas je muzici. U mojoj zgradi je živo Robert Nemeček i dole u podrumu su vežbali, Pop Mašina je vežbala. Tako da smo mi imali te informacije sa svih strana, a onda kad smo počeli kao da se susrećemo s nekim likovima koji su počeli da dolaze s Novog Beograda ili iz Karaburme ili nemam pojma šta, tu je bio epicentar Beligrad koji smo mi dolazili kao i naš, zazirali smo od njega. Koje to godine, izvini? Pa recimo, to je neki 70-ih, kraja 70-ih, početak 80-ih i onda smo mi, te ekipe dođu u grad i onda ih izbace, ne primaju ih u Cepali, ne primaju ih u Mažestik, pošto se izgledaju kao da su došli sa brda i onda oni šta će odu u Beligrad da se pobiju, da im ne propadne izlazak. I tako da je, to su bile malo gadnije ekipe, ali smo navikli da se branimo od njih i navikli smo da pazimo na njih. Dorčol je isto bio, Drinka, moja škola i Peraga su bile kao bratske škole i onda smo mi nekako ušli na taj Dorčov vrlo bezbedno i onda smo sad upoznali tu ekipu Anicinog muža, da mu ne pominjem i njegovu ekipu koju su tada bili, pa dobro, Mića Softićita i njegovi drugari su tada bili stvarno ono, ne mogu kažem strah i trepet, ali ono, reprezentativnu ekipu koju smo mi gledali s poštovanjem, ali i naši iz Kosovske se nisu dali, samo što su naši bili nekako ono pustolovi, oni su više voleli da odu u Indiju pogaču opijuma nego da završavaju škole. Tako da ono, naš, učili smo mi tu školu uličnu i onda recimo možda to pecu asocira na mangupluk, jer meni su uvek bili interesantni živopisni ljudi nego bubalice, znaš, kao šta ti možeš da doživiš od nekog kome se taru butine, osim da postane jednog dana političar. Tako da... Da to je nevjerojatno da danas i klinci, on kao, znaš, žele da budu političari, znaš. Ti si i bio i Stuart i uglavnom se tvoj život tako, ti si nemirnog duha, slobodnog duha. Stihijski, da. Jeste, i ti si taj fazan, ali više, ne bih teo da zaboravimo i da odemo od toga lako, zadržao bih se još malo kod te priče tog uličnog kode naš, kod toga što danas više ne postoji, naš. Ja ga ne vidim, bar. A ja ga vidim, ono, svaki put kad uđem u auto, postoji ono, eksces neki koji se dešava, tipa ono, ne znam, neko baci cigaretu, pa ja reagujem, ili kad neko pljune na ulici, reagujem, ali, znaš, dobit ću batine jednog dana, mator sam, nemam više snage da se šibam, ali postoji, ono, kao, još uvijek postoji tu neka ekipa koja može da dođe da nam je brani. Znaš, tako da nema, izgubilo se, ali mislim da ovi klinci danas i nisu to, jer Beograd je pretvorio se u nešto, naš neki mastadon, ovo je već nije više ni grad, ovde se ne zna ko pije, ko plaća. Ali malo me nervira to, ne znam, ti si primetio na mrežama to. Ma to ni podoštavanje Beograda i veličenje svakog drugog mesta. Ispod da smo mi iz Beograda ovde gubovi, šugavi i Beograd, ako pomeneš da si iz Beograda, apsolutno si odmah napadnut. Pa dobro, to je... Malo mi to smeta, naš. Pa dobro, nešta, društvene mreže uopšte po meni nisu reper realnog života, naš. Ti si nastradao od društvenih mreža zato što, ne mogu kažem, nisi se ti primao, nego ti si ta vrsta čoveka da ne možeš da trpiš nepravdu i da ne možeš da trpiš... Ja moram to da objasnim, to sam čuo u emisiji rečeno kod DLZ u nekoj priči da li Vidojković ili ko, pa se posle pridružio Vladeta Janković, doktor Vladeta Janković,
Nisam ja nastavio zapravo društvenih mreža, oni ne znaju ljudi celu priču, oni samo znaju deliće naš, ono, parčiće te priče. Ne, ja znam da si ti napadnut od jedne vrlo ono, prefrigane ekipe koje ne možeš da se odvojiš tako lako. To je bilo kasnije, ali pre toga su bile pretnje smrću, pre toga je bilo drugih pritisaka, pa preko Ane Brnabić, pa onda ostalih likova. Ti si ušao u prvu ligu. U prvu ligu, pa ja sam uvijek tu. Ja sam bio slepac, meni su samo bušili ove gume kod 92-ke, kod zgrade. Ne sećam se više ni šta su radili, ali mi smo, Gorica i ja smo se zajebali u tom jutarnjem programu što smo radili, ja sam se prvi primio da mi budemo interaktivni, pa smo dobili SMS poruke i onda posle jedno 15 dana kad su se ljudi onako navikli, malo tu je već krenulo ono vređanje i onda je bilo, već počelo da gubi svaki smisao i onda nakon toga se pojavio taj blog B92 gde je bio VIP i da smo mi pisali i onda su se odjednom nakačili ti komentatori i opet je tu počelo vređanje, tako da to je ovo vređanje od prapočetka društvenih mreža i ja uopšte ne bi to mešao sa realnim životom. Da, ali ja nisam puko, kaže vojitelj zbog Twittera, kako je puko. Pa koji Twitter, Twitter je vrlo. Ja sam samo rekao šta, koja je to ekipa, da im ne ponavljam sad imena, oni znaju dobro ko su i šta su, znam da gledaju ovo moje. Špioniruju, moraju. Pa naravno da vide da će biti pomenuti da mogu da kenje i dalje. Ali se radi o tome što sam, upravo smo ono što smo pričali pre toga, apsolutno sam cancelovan naš. I to je ono što mi jako smeta naš. I ne znam kako dug da se borim, nego da to stalno ponavljam. Ja sam pre neki dan vidio poziv ovoga lika iz Krika da canceluju ovoga Đorđe Vukadinovića. Ja Đorđe Vukadinovića, mi se čak i napratimo. To je ta ekipa, kako ne može, canceluješ nekoga, jebote, koja je to fore, jebote. Da ti kažem jednu stvar, mnoge stvari ni meni nisu bile jasne u početku, ali sad ono da se ne pravim mnogo pametan, kada prodaš dušu đavolu, ti moraš da igraš sa đavolom. E sad, to ti je ta priča. To je, nažalost, krenulo od B92, nažalost, krenulo je pod sinonima T92 od Verana i ja mislim da je to svo zlo koje se sada dešava u tom vređanju, u tom maltretiranju, u tom masakru, u tom kancelovanju, krenulo u Srbiji iz 92. I ja sam se usprotivio tome neke 2005. 2006. godine, ne mogu više tačno ni da se setim, šta kada su teli Dragana Ilića da izbace, da mu daju otkaz. I onda sam ja rekao Gorici, koja je bila ta direktor, radi inače moja kuma, s kojima apsolutno nikada nisam pričao ni o kome sa 92-ke, ili ja sam dolazio u jutarnji program, odradim i odem, nisam ni znao ko su ti ljudi tamo, koji mene sad uzimaju usta za mnoge stvari koje ja apsolutno nemam veze s njima, niti sam ja kadrovi su po 92-ci, niti mi bolalo dupe da ja to radim, ja sam samo znao tu ekipu, jer ja sam s njima odrastao i radio u tom ritmu srca, posle toga kad je postala 92-ka, to je već neka druga priča, ne bi o tome, ali krenuli su ti gadnani, što ja kažem, iz tog nekog IT sektora. Ja mogu da ih imenujem, ali nema potrebe da im dajem na značaju. I tu je kretala ta prva, znači ja kad sam se pobunio protiv da li je bio veliki brat ili to da Dragančetu daju otkaze, onda sam popio etiketu glavanja. I od tada me više niko s 92-ke nije zvao Duša, nego su svi govorili glavanja. Jer glavanja je u Srbiji, znači onako deafirmisan nadimak za neke ljude koji su drugačijeg ponašanja i drugačijeg ono morala nego što sam ja, ali ja sam čutao i trpeo to otprilike kao boli me dupe za vas, kao ja imam svoj život, jer ja sam radio posle vojske u Ritmu srca, bio sam muzički urednik tamo, bio sam redaktor srede iz tog Ritma srca i moje komunikacije sa radijom 101 i Veranove komunikacije sa radio studentom je nastala 92-ka, ali to bi ovi moroni koji danas govore da su oni osnivači B92 trebali da znaju, oni to, niko od njih to ne zna, jer oni su svi bili na 92-ci da bi uzeli jednog dana ono da bi imali u svom CV-u da su radili tamo, nažalost, to se u to pretvorilo. Posle toga sam, kad je bila osnivačka skupština radija B92, kad je trebao da postane, ja sam bio prvi muzički urednik i ja sam tada rekao Veranu da ja neću više da radim tu, da ja sam završio svoj krug i da idem da letim u jatu. Tog istog dana Jelica Grganović Milenković tadašnja dala otkaz na mesto glavnog urednika informativne i tako da smo Veranje ostao bez nas dvoje u jednom danu i onda se tu, mislim da je Miško Bilbija došao posle mene i to je imalo svoju neku priču. E sad,
Zašto je njima to smetalo? Oni su prvih par godina se to nije čulo. Čulo se ono oko Radio Beograd, oko Doma omladine tamo, i onda su ljudi po gradu prosto znali mene, znali su Goricu, znali su nekog od nas, i oni su vezivali tu 92-ku sa mnom, ali ja stvarno nisam imao veze s tim. Ja nisam radio tada tamo, ja sam ono, leteo po svetu, radio sam neke druge stvari. Kada su počele sankcije, vratio sam se nešto na kratko noćni program sa Lunom Lu, smo radili to posle Fleka, Fleka je radio ponedjeljkom, ja utorkom. Ja sam taj radio smatrao kao za jebanciju, razumeš, kao nešto što je stvarno omladinski radio program i koji treba da bude po tom postulatu koji smo mi napravili svoje vreme u Ritmu srca. Nisam znao da postoje neke kombinacije da se to uizdigne na nešto što će jednog dana biti i ovaj proizvod koji će se prodati na tržištu. I tako da odlazio sam, da vraćao sam se, međutim 2000. godine mene Gorica pozvala, ja sam se stalno ložio na John Peela. To je bilo, ti si još bio klinac tada, ali ovaj, znaš ko je naravno, da radimo jutarnji program isto ovako iz sobe. Znaš kao, nećemo u studio, nego radimo iz sobe. I onda je Gorica, ja to smo, mislim da smo Čalije rekli, Čalije rekao, ajde kao nek probate, i onda smo mi krenuli, i onda je Veran mene zvao i bio u fuzonu, e kao nešto, ja pričam nešto deca školsko, kako treba se ponašati, kao ti ćeš mi vaspitaš decu, i to je bio sve smeh, i ja sam ostao idućih 5 godina u tom jutarnjem programu. Mi smo čak i otvorili svojom emisijom novu zgradu na Novom Beogradu kad se 92-ka premestila, znači imao sam neki, kao ajde, ne mogu kažem status, ali gotivili su mi ljudi, da bi posle toga čuo da postoje neka, da li je, ne znam kako se zove žena, ona je danas urednica u BBC-u, koja meni je Dule Vašić pokojni rekao, ona te ne voli. Ja kažem, Dule, ja tu ženu nikad u životu nisam čuo ni video. Znaš, kako ona me, zašto ona mene ne voli? Kao šta sam ja uradio tim ljudima? Pa postoje neki ljudi koji su se šunjali gore po tom IT-u, pa ti kao neki reditelji, neki dokumentaraca, priloga, neki montažeri koji mene ne vole. I onda kaže, mi te svi ne volimo iz 92-ka. A ja znam da je 92-ka Veran, za mene bio Vojo Nedeljković, Jelica, Gorica, Daca Vučinić i ajde, recimo neki Timofejev koji je bio reporter pa je došao iz studija B. Nikog ja od njih, kako ti kažem, neću da diskvalifikujem ovome, ali čekajte malo, gledajte po godištu ko je šta i ko je kada uradio. I drugo, samo još jednu stvar da napomenem, vidim svi kao titule, prva ploča demo bendova pre Zorana Modlije sam ja uradio. Možda smo se poklopili iste godine. 101 otkucaj u Ritmu srca, to sam uradio sa Dubrkom i Agatićem, čovekom iz Zagreba, i objavila nam je RTV Ljubljana, Srđan Marjanović je tada bio urednik toga. Znači, prvi taj neki izlaz da postoji beogradska neka off scena, da postoji neka scena gde sviraju demo bendovi, je bio preko te ploče koju sam ja uradio. Da bi posle toga napravio koncert u Skrcu, gde me je naravno ekipica, ta koja je posle postala direktorat te 92-ke, prozivala da sam uzeo pare. I onda ja, pošto sam takav kakav, sam ih sve nasisao, i onda je tu krenulo, znaš, kao, onda su tu krenuli da budu obazrivi kada rade nešto, nešto što nije transparentno, nešto što je kvarno, što nema veze sa ideologijom, onda su počeli da budu oprezni od mene. I ja sam dobio tako, znaš, dobio sam pratioce, znaš, pa me pitaju kako si te fore, pa su ono napipavali u kom sam raspoloženju. Ne mogu kažem da su me se plašili, ali su se plašili toga što sam ja nebaždaren i što ja svakom kažem sve što mislim i u lice i tamo gde treba i gde ne treba. I onda se ta naša ljubav završila definitivno time kada je moja supruga dobila otkaz na RTS-u zbog Verana. Tako da, ako je neko u dilemi i ako neko misli da ja mrzim nekoga, ja nikog ne mrzim, ali imam pravo da preziram ljude koji su mi se obrušili na moju ženu koja je tada imala 24 godine i nisu se našli tu za shodno da je uzmu nju zaštitu, a ne mene. I kad sam ja uradio pojao govno, pa sam ih okrenuo telefonom Verana, nije mi se nikad više javio, i od tada, kad ga vidim na ulici, on pređe ulicu, a ne ja. Ali moraju ljudi da znaju da postoji ta neka klika ljudi koja nama gadi živote. I ta klika ljudi je vrlo, vrlo, kako ti kažem, oni su, mali ih je broj, ali su ono, malo ih je, ali su govna. To ti je to, kao onaj grafit u Splitu, malo nas je, ali smo govna. Oni se drže zato što ih Kinta drži. U prvom momentu kad budu ostali bez Kinta, oni će se svi raspičkarati. I drugo, ja znam da Vera nije uzeo pare za 92-ku, nego su uzeli neki drugi ljudi, e to su ti pravi kriminalci, znači oni nisu mangupi, nego su kriminalci, tako da ono nešto su neke stvari koje,
koje, ajde, ja sam poštovao strašno Duleta Mašića, pokojnog, i mi smo radili podcasta i možemo samo da se slikamo i ja znam kakve on ideje imao, koje je vuko iz Engleske, iz BBC-a, on je radio Italijanom i sve to. Koliko su njega saplitali, brate, ti ne možeš da shvatiš, razumeš, ali su ga saplitali ljudi na koje sam mu ja govorio, Mašiću, nemoj s njim. Oni i ja smo se dogovorili da, on je mene pitao šta mislim o govornom radiju, ja sam rekao, mislim sve najgore. Ono kao, ko će slušati sad on, mene i tebe da pričamo u čuku vremena, ako ne puštamo muziku. I to je bilo pre 5 godina, pre nego što smo mi krenuli da radimo taj govorni podcast, Tamara Skroza, Bojana Maljević, Dule Mašić i ja. I ovaj, naravno, tu su bili komentari, naravno su mene najviše hejtovali, pošto ti degenerici, to ti je NGO i ta, znam. Ti junaci na tastaturama, oni su listom protiv ljudi poput mene i tebe, tako da to je ono, ja sam ja popizdeo posle jedne dve emisije, rekao, Mašić, ako ti ja treba da ti budem ono džak za udaranje, ti reci, promenit ćemo, naći ćemo neko gore, on je rekao, pa šta ja treba da uradim, ja sam rekao, pusti me da im odgovorim. I onda kad je on meni dopustio da odgovaram, onda je Mašić radio, onda je on morao da sklanja te komentare, zašto je to bilo ono, znaš, jer ja nisam imao onda nikakvu kočnicu da se ono na brutalan način ovaj, obračunam s tim ljudima, jer meni je psovka legitiman deo našeg govora. I još car Dušan je zabranjivo neke psovke, ali postoje neke dozvoljene psovke, kao što je jebi ga jebote, da, to su dozvoljene, ali ti ako ti dira neku porodicu ili majku, oca, ti imaš pravo da mu odgovoriš i to žestoko, naročito ako ga ne poznaješ. Ako ga poznajem, onda neću mu odgovorim ništa novo, nego ga vidim negde na ulici, pa ćemo da razgovaram. Prosto, naš, kao nasilje nije opcija ni u kontinuitetu, jer ja sam dosta puta u životu imao prilike da budem ni drugar sa nasilnim ljudima i nisam ja to nešto voleo. Evo danas snimamo 9. mart, ja uvijek se setim te neke street fight ekipe koje sam ja poznavao, znaš, ni malo to nisu bile svećke. A mnogi su pokojni, nažalost, u stvari skoro svi su pokojni, tako da ovaj, znaš, samo ih se po dobrom sećam, jer to su bili, znaš, to su bili pravi iznanci Beograda, ono, znaš, jaki. Znam tačno koji ekipu misliš. Pa, evo, Goran Savić Čobi, on je, brate, bio pesnik, panker, on je bio ekonomista, čovjek, Čale mu je bio direktor matematičke gimnazije, genije je, koji je bio jedan od najduhovitijih ljudi na svetu, ono, prosto, ali imao je tu neku crtu, znaš, on je nacionalista, on je bio osnivač u skupštini SNO-a u Staroj Pazovi, pa je bio uz Vuka Šešelja, Mirka Jovića i on. I on je bio ta gradska opcija koja je te nacionaliste malo ublažavala. Međutim, kad je SPO došao do vlasti, kad su počeli da dele šakom i kapom lokale i stanove, čovjek je bukvalno pukao. On je umro. On nije mogao da izdrži te kombinacije, pa Miša Kreza, pa pokojni Toški Zemun, ono što su bili ljudi koji su bili nenormalno pametni. Oni su imali briljantne mozgove, ali izgleda da je to u to vreme sloma te stare Jugoslavije i tog socijalističkog sistema u kome smo mi živjeli, izgleda da je u to vreme neki ljudi su jako tragično to shvatili i prosto su pomrli. Da, pa dobro, danas imamo isto tu tragediju tragičnog shvatanja. Da, tragično. Ljudi još ne znaju o tebi mnogo toga, ja sam video, znaš, po načinu na koji ti se obraćaju, novi su tu, došao da smene generacije, jednostavno, da. Nemaju ljudi pojma ni s kim pričaju, ni kome se obraćaju, ni šta, ni ko, tebe su smatrali i rodonačelnikom tog komercijalnog jutarnjeg programa, u to vreme, ne znaju za Studio B, ne znaju za Demo Top listu, ne znaju za gomilu stvari koje su se pojavljivale, znaju za neke knjige koje, Ponedjeljak, ako se ne veram, ti je prva knjiga, Tata i Peca, čini mi se i pa dalje napisao red moj izrašao. Napisao recenziju, tako. Pa ne, ali meni je, bazi, ja sam isto, meni se sve u životu slučajno je dešavalo. Nisam ja kriv što sam rođen tu gde sam rođen, razumeš? I, kako ti kažem, prvi komšija, Robert Nemeček, a preko puta mene Ljubinka Bobić. Mislim, gospođa ministarka mi je bila prva komšinica koja me slala po pljuge i po novine dole u Politiku, jer ja sam u majke u Rosime stanova. Tako da, nešto okruženje koje smo mi rasli, Momo Kapor nam je, Ana njegova je moja školska drugarica, živio nam je u dvorištu, imali smo zajedničko dvorište. Žika Todorović i ja smo sedeli u klupi 12 godina zajedno. Znaš, kao Bora nas vodio na Adu. Prosto to su bili neki ljudi koji su bili deo našeg odrastanja. Visili smo po ateljevu, po Limu, ono kad se Lipa izgradila po tim kafančugama, pa Alija je sedeo u Bohinju, Zoran Nadmilović je sedeo u, ne znam, u ovoj srpskoj kafani. Ja sam Vlada Vlaho njegov, Zoran mu je teča, nas dvojica smo ga nosili. Znaš, kao nosiš nekog Zorana Nadmilovića u Cavtatu, brate, gajbi, pošto se
ovaj izuo, nije mogu da ode do kuće. Da. Znaš, tako da su se meni od početka dešavale te stvari, a u to isto, kao naš neka oral history moja, je meni najsmešnije to što sam ja kad sam regrutovan u vojsku, naš ono redovno, mi smo se zajebavali gore na karbom i ja sam napisao zanimanje frizer. Prate, mi smo bili treće godine na srednje škole. I ja dobijem rod vojske zanatlija berberi. Dakle, i moj čale koji ima tad neke kombinacije veze, on se uhvatio za glavu, pošto nije znao šta da radi sa mnom koji sam berberin. Znači, onda sam ja kao je otišao u Sombor, nebitno, pa u Kovin. E, u Kovinu je bila, recimo, sportska četa, gde su svi preko veze dolazili, tamo sam upoznao sjajne momke, Ristanovića, košarkaša, pa Batu Obućinu, koji je bio reprezentativac u rukometu, Zvonko Živković, Zvonko Varga, Grobari, jedina utakmica Partizanova, na kojoj sam išao kad su me njih dvojica vodili protiv Queens Park Rangersa. Znači, tako da meni su se stalno dešavale te neke stvari. Ja sam doneo Bonzo Goes to Pittsburgh i This is England grupe Clash u Beograd ploče, navata me Peđa Bajčetić, bez veze, koji je radio kao muzički saradnik na studiju B, odvede me gore kod Slobe, tada upoznam Voju Nedeljkovića i tako uđem u ritam srca. Dođem tamo, budem 15 dana, 20, ne znam ja koliko sam bio, Saša Opačić, moj drugar koji je iz ekonomske škole, i Robert Klein su me zatekli tamo, s kojim sam bio u odelenju. Saša Opačić istripuje da ide vozom u kinu. I nestane čovjek, on je bio urednik srede muzički, kao ti znaš neke pesme, ja kažem znam, ono, aj ti, ja sam postao muzički urednik posle 15-20 mjesec dana boravka u redakciji Ritma srca, postao sam redaktor te emisije, odlazili smo u studio B, braća Karaklajić i ja smo radili to, i tako se to zarotiralo, i onda smo mi radili mnoge stvari. Veran je bio tada ono pravi Veran, što ja kažem, on je bio prepun ono ludačkih ideja, ja sam bio taj koji sam ono jedva čekao da nešto tu izvršim, i onda smo imali prva akcija protiv side. Ovo, to je bilo ono, i ja i dan danas mislim da je to nešto najgluplje, čega se najviše stidim, i mislim, ja se samo nadam da nisam ja to uradio, pošto je bio badge, ako nemaš sidu, imaj me u vidu. Tako se zvala kampanja. I ja strašno mislim da je to Veran smislio, a ne ja. Tako da ovaj, ali je, mi smo, znaš kao, to je bilo to, to je bilo to. Znaš, napravili smo taj 50 ljudi je testirano u Domu omladine. I delili smo špriceve i kondome za džabe i delili smo te bedževe, i sad kao došla televizija da snima i prvo su slikali Verana, mene i Sefu, koga smo, Vlada Stefanović Sefa, on je bio prvi tonac 92, inače smo ga zvali idiot, i to je najblaže što smo mogli da ga zovemo, nije se ljutio, pošto je stvarno čovjek sinonim za to. I ovaj, i kad smo uradili te testove, nama kaže doktor u infektivnoj, dođete za 3 dana po rezultate, i naravno, pošto Verana bolila dupe, pošalje mene i ja odem u infektivnu, nađemo se sa doktorom i on meni daje na stepeništu i kaže, boga mi, imali ste 3 ovaj, pozitivnih na tom testiranju, i tako dalje, i tako dalje, i ja sad uzmem one, to je listu, i vidim da je u zagradi minus, kao kad si negativ. I ja ono tadr, Vlada Stefanović, ja lupim samo jednu crticu. Dolazim u redakciju, dajem onu kovertu Veranu i čutim, pravim se lud, da bi posle saznao da je ovaj se napio, da se oprašta od svih pisao, oproštene pisma. Tako da, neš, kao taj neki duh je nas držao. Ja sam mislio da će taj duh da opstane, jebate, u toj 92-ci. Međutim, onda su počeli tu da ulaze različiti ljudi sa strane, onda je počela ta kohabitacija sa Beogradom 202-ke sa indeksom, meni se to nije sviđalo, to su neki ljudi koji nikad nisu oblačili farmerke pre toga u životu i prosto... Čudna ekipa tamo, ja znam taj vibe sa 202-ke, ono... kad uđeš tamo, brate, niko ti ne kaže zdravo. Ne, to je posle bilo, ti si kasnije došao, ali ranije to bilo drugačije, dok recimo, ne znam, nisu Miška, ne znam, ispalili i ne znam, meni, dok nisam ja otišao, dok nije tu, dok su tu bili još neki zdravi ljudi koji su imali zdrave pameti. Mislim da, kad je Srđan Anđelić digao ruke da se bavi ozbiljno radijem, da je to tada ovaj, prestalo da postoji. Mislim, pa da, u nekom... Pa je dobro, Studio B kasnije ovaj, propašćen, sve što je valjalo zapravo, što je činilo... Dobro, Studio B je bio ozbiljnija fora. Naš Studio B je bilo ali... ono... on je bio zasnovan, u stvari mi smo njega slušali zbog muzike, nisam ja njega slušao zbog one dnevne Beogradske hronike, bolo me uvod. Dobri, moj on, dobre emisije. Da, ali mi smo radili kao reporteri, ja sam Mići Roganović i Lili Radonjić radio kao reporter. Znači, tad sam shvatio da je tehnika fantastična, pošto sam ja lagao. Znaš, ja odem na Adu i onda se javljam kao iz Radničke ulice u Rakovici, kao pukla cev, tako da mi smo ono bolalo uvo. A najviše smo nagrabusili, Veran i ja smo, mislim, popili suspenziju kada smo prenosili štafetu.
ali mi smo bili kod njega na gajbi, nacirkali smo se i kao gledali smo TV program i prenosili smo, ali TV program je bio, brate, dva sata kasnije i onda smo se mi javljali u Studio B i prenosili šta to uživo. Čekaj, Veran bio cool, evo to. Veran bio do jaja. Pa šta, a šta se dogodilo među vremenu, evo? Presto je da cirka. Ozbiljno, mislim da je, kad je prestao da pije pivo, da je on ovaj, da je on poklekao. Pa ništa, ušao je u to, u tu, taj sistem da pravi radio, jedan ozbiljan, da. 90. godine imao je stvarno ulogu veliku, to onda kad su krenuli na televiziju, to je već bilo kraj. Da, da. Znaš, a, tad je već bio kraj. Tako da, znaš, mislim da je, da je trebao nekim drugim ljudima da prepusti to, da on se jednostavno povuče, da se bavi ono, ne znam, da piše publikacije, da se bavi književnošću, jer on je, mislim da je čovjek koji pročitao najviše knjiga u životu, no da ne pričam o njemu, ja njega mnogo volim iz tog perioda, ne volim to što mu se desilo, ne volim to što je, što je postao, ali nisam ja tu da ja, znaš, njega krivim. Kako ti kažem, ja imam pravo da ga krivim zašto smo mi spavali zajedno po gajbama, cirkeli zajedno i ne znam šta smo sve radili, razumeš, a neki ljudi koji su ga bili uz njega samo iz svoje lične koristi, ja mislim da oni nemaju pravo reći da kažu za njega. Tako da ono, naš, meni je žao, ali ne postoji način da se misliš da svakom sleduje ono da ga puste niz vodu. Svakom. Pa, na šta, mislim, da desilo se do sada zilion puta, znaš. Znaš šta, da... ja sam geografski, ja imam neku sreću da budem geografski uvijek tamo gde ne treba. Majke mi moje. Evo, pre neko večer sam bio, ulazio sam u svoju zgradu i pošto stanujem sa dva sprata ispod našeg političara, sreo sam dvoje ljudi koji čuče iza kola kad su mene videli i ja onda sklopim priču da je čekaju koverat od ovoga gore, razumeš, tako da prosto ajde neću da kenjam, znaš, kao pust, svako ima svoju cenu, svako ima svoju... Nuke bre, ne pita. Ne, ali, svako, ali kao, brate, da čučiš iza kola, znaš, kao za 50 eura jebi ga, znaš, kao, znaš, nekako to mi... To se ti nadaje da 50 eura. Pa nije, znaš šta, da imaju više, ne bi oni sedeli u toj mizeri u kojoj jesu, razumeš, jel ti ipak ono, plaćaš neku slobodu, kapiraš, ja sam slobodan čovjek, ja se šetam po gradu, ja se družim sa ljudima, ja nemam nikakav problem ni sa kime da pričam, da razgovaram. Nikada mi niko nije prišao i ružnu reč rekao, nikada, ali bukvalno nikada, ni na stadionu, ani na demonstracijama, ani na ulici, ne daj Bože, ne znam, nešto deci ili nešto, jedino to kad uletim u Viber grupe, ali ti si prošao taj pakao, tvoje dete veliko. Tako da ono, naš... Nije on bio izazad toga, meni. Ne, ali nekako, naš, ima onaj super stih, ono, Nikola Pejaković, Kolja, ima ono, kroz oči sina živi moj pogled. Da. Tako da ja imam, naš, ako živi kroz oči sina, bit će super miran i normalno ako bude živo kroz oči čerke, ono, sine, acid, ono, Lucy in the Sky in Diamonds. I onda, znaš, kako je meni nekako drago, stoje neke tri žene ispred škole, majke, koje me poznaju i stoje jedna besna, onako, pači kljun. Čeka me i onako prilazi mi vrlo nevaspitan i kao, jeste vi Anjin tata? Ja je pogledam i kažem, ne, i prođem samo. I ove tri žene, pošto su znale da sam Anjin ćale, počnu da se smeju. I ja okrenem ovo, kažem, mala, šta si zasrala, aj dođi dole do kafića. I ova počne da se smeje i ja i ćerka se nađemo, razumeš? Tako da ono, ne znam, ne pada iver daleko od plade i samo se plašim da će ih sputati u životu to ako mnogo brzo krenu da budu kao ja. Neka bude na moju suprugu, već bolje će proći. Bolje, a to je ta neka druga generacija koja je ono mlađa, skoro 20 godina od nas i koja se mnogo bolje snalazi u ovim vremenima kada treba, kada nadvladala tehnologije i ekonomije. To je pitanje dok li čisto je, evo te. Dok traje, traje, nije bitno. Ja dok imam da trošim, meni je do jaja. Razumeš, pa, sad 100 dinara, 100 dinara, nebitno, kao... To je moja životna filozofija. Ja uopšte ne znam, znaš, ja kad mi je tata umro, davno, on je bio čovjek koji je prosto bio direktor duty free shopa u Jatu i on je bio, njegova torba je bila Pandorina kutija lepote. I uvek kad otvorim, tu je bilo neke karte, neke pepeljare, neki parfemi i on je stalno to delio šaknom i kapom. Ja sam stalno govorio, ćale, nemoj to da radiš, on neće, meni mamu nikad neće niko ni okrenuti kada ti budeš umro. I zaista je to tako bilo. Znaš, i onda sam shvatio da sve to što je on davao, sve što je delio, treba da potroši.
Razumeš, da. Ono, nije trebao da ostavi ništa, nikome ništa, ni meni nije trebao ništa da ostavi, tako ja imam tu filozofiju da ću, dok budem imao, trošiti na lepe stvari, a posto ću da kukam, ili ću morati da se sećam lepih stvari, kao eto, znaš, bolje da kukam da sam bio u Amsterdamu, nego da kukam da nisam bio nigde. Znaš, i da kao brojim pare, niko nije odneo kintu u grob. Znaš, i to kad smo zaređali ove godine smrti, ove dve godine, kad su nam se javljali grobari po... No, meni se ladno javljaju grobari na ovom groblju. O, je, kao, opet ti, kao, znaš, dođeš da ispratiš nekoga i javljaju ti se grobari. I onda kad preživiš sve to, onda shvatiš da je ono život stvarno jedan krug koji će se završiti kad tad, i ako ga živiš ispravno i ako ga živiš po nekom svom kodeksu, neće ti biti loše. Čekaj, te pitam, ajde, neću da te pitam direktno, nisam sad govorio s tobom pre toga, nego imao si svoju ličnu dramu koju si ti prošao i... Dobro, imao sam ih više. Ali. Ne, ali, znaš, ako joj mislim. A ne, ne, ne. Ali si ti, znaš, za tebe mogu da kažem, ovaj čovjek je shvatio suštinu. Za neke koji samo seru kad neko umre, znaš, da. Ono, kako to bude na sahrani kad se okupimo, znaš, pa kao, jao, šta ti je život, ona čuvena rečenica da. Koja traje, ono, sat i po vremena, koliko traje, pa rastos, nemam pojma, i onda se zaboravi sutra i nastavi se da se pa, bude govno ja, i dalje. Nemam ja problem da pričam bilo čemu što sam doživio i što sam proživio. Da, no, privatna je stvar. Ne, i onda... nije privatno, što, ja sam imao rak i preživio sam ga, jebe ga. Ono, otero sam govno i sebe, razumeš, ali je čudna priča kako sam ja dobio to. Ja sam dobio to zato što sam se udario daskom za jedrenje na Adi Bojan iz uveta i onda sam napravio... Čekaj, znaš sigurno da zbog toga? Slušaj, onda sam napravio čvor, mi se napravio čvoruga iza uveta koja je... svaka čvoruga se tretira, u medicini zove tumor, samo što to doktori ne govore tako ili je mnogo grubo. Sad, i onda je meni, pošto se to nasadilo na pljuvačnoj žlezdi, onda je to stajalo tu i onda sam ja trebao da... Pogledao me doktor i navata me moj drugar koji je radio na VMA, baš na maksimalnom facijalu, mi rekao, aj dođi da ti to skinemo, međutim, to je nešto, ne mogu ti objasniti, nešto se to masno tkivo napravilo, pa je to kao uhvatilo taj facijalni grč i doktor mi kaže, ti moraš dođe 7 dana da ležiš u bolnici, operacija je s punom anestezijom, ja se od tu već odsečem, ali gledam, nije mi ništa kao neka mala kuglica ovo. Zakaže oni meni operaciju Bajo 24. marta 1999. Jebate na VMA. Sve u tom martu. Ne, ali 24. marta 99. Šta se desilo to već? Bombardovanje, da. Jebate, i ja ne odem na operaciju. Spaso me NATO od operacije. Međutim, ja bih ga, prošlo vreme, meni tu ništa i ja iduće godine u Kini, Beban i ja, moj drugar, kao tovarimo neke stvari da popravimo finansijsku situaciju ovde u Beogradu, kaže meni, Beban, ugla, šta ti je to... Kako ti je to alien iza uveta? Ja se pogledam posto u hotelskoj sobi, meni to boga mi nabubrilo fino, odem ja na maksimofacijalno i meni profesor Sjerobabin kaže, i u ponedeljak s pidžamom ovde, tap, ja odem, operišu me, jedan, dva histopatološka nalaza su bila ok, treći je bio kancer. Prošao sam sve ono konzilijum, prošao sam zračenja, nisam išao na hemoterapiju, sreća moja, pošto sam bio mlad i jak, pa sam izdržao to i ubio sam govno, eto. A iz moje sobe niko nije preživio. U moje sobi su bile Kremenka Tapušković, ona je isto bivša stjordesa, inače žena Taleta advokata, Taleta Tapuškovića. Bio je sin Ljubiše Samardžića sa mnom i on je umro. Bila je jedna moja rođaka, verovali ili ne, i ona je umrla, tako da ono, jedini sam ja pretekao iz te sobe. I od tada nikad više ništa nisam imao. Jesi ukapirao onda poentu života, ono, kažu da ljudi koji to prođu znaju šta je kao, pa, šta, ja bitno, sam, a šta nije bitno. Ja sam se posle usrao. Znaš, kad sam se ja tu borio, 8 meseci je trajalo, ovoga mi to, nisam leteo, nisam imao kinte, ja sam išao peške na zračenje z Banjice, tad sam živo na Banjici, zato što nisam imao pare da platim autobus. I od jednog čoveka koji je imao ceo život sve, odjedno sam došao i na radiju i ja to i od roditelja, odjedno sam došao u situaciju da nemam kinte, brate, buz, da platim da idem na zračenje, tako da prosto, znaš, nisam imao čuvu ukusa, ma svašta se tu nešto dešavalo i kao dok je to trajalo, meni je bilo cool, ja sam bio okej, međutim, posle mene uhvatila frka kad sam shvatio da sam mogu da umrem, jebate, znaš, a nisam mnogo toga završio u životu, ne zumeš, ali imaš neku liniju vodi da otkud znam, ja sam se ložio da odem da gledam Leni Kravicu u New York,
to mi je bilo, kao ja sam preživao zato da što ću da gledam Lenny Kravica u New Yorku 2000. godine u oktobru i gledao sam. Ja bih volao da ubijem pre tog koncerta. Pa ne, ali gledao sam. Pa ne, ali prosto kao naš nešto to, kao nađeš neku foru, bio sam mlad, 36 godina i onda počneš da veruješ u svašta, jebote, da, naš, setim se, nekaš devojka, letali smo za Toronto i gleda me žena, znaš kao, jako jebat, ne znam kad te neko gleda, pa ti sad nešto ti da. Mi, ja kažem, izvolite, ona kaže, mogu da vam uredim horoskop, ja kažem, što meni sad ima tu 15 svojih riba okolo, ma kao vi ste meni interesantni, ja kažem, mogu, ja kao 21.8. bla, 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 i ona je sad to pisala rukom do Toronta i da mi, kad smo sleteli, hvala doviđenja, hvala doviđenja, i ja sad to pročitam, da li izvlačila mi neke znakove, poznake, imam neke tu kuće, međutim, šta je simptomatično, piše, tad mi je to pisalo, ja sad recimo imam 25-26 godina, da ću u 36. godini imati stravičnu zdravstvenu krizu, ako je preživim, živeću 100 godina. I ovo mi se desilo znači, u 36. I ovo mi se desilo, i ovo mi se desilo u 36. I tad, sam, rad, i tad sam bio u fazonu, čekaj bre, bajo ta astrologija, naši sve to, i onda ja ne mogu da kažem da verujem, ali tako počeo sam da se vraćam antičkoj, gričkoj filozofiji. Počeo sam da se vraćam to astrolozima, to i repeticiji vremenskoj, nešto mi je onako užasno interesantno, ali kažem ti, eto, pogodi žena. Ja ne mogu da kažem da verujem astrologiju, zašto je meni lik, moj komšija astrolog, i uradio mi natalnu kartu i rekao da ću biti neverovatno bogat. Pa jednog dana. Rekao do 40. Da bi mi posle gledao lepše, rekao, ne, u zrelom dobu. Sad ne znam šta znači zrela doba, ako sad imam 49 godina zrela doba, jebote, pa da će zrela. Pa ja imam 57, zrelo doba ti je recimo oko 50. Pa prezreću. Ne, 55 ti je zrelo. Pa znaš šta, sad smo mladi do 65. Još uvek spadamo u to. A onda život počinje u 70. Da. No, ja sam rekao, ja sam prestao da pijem pre dve godine. Ja ne pijem 7, 8, 9 godine. Pošto sam moja drugarica, moj brat je u stvari dobio unuku od strica. I uradio sam nešto što nisam smeo da uradim nikada u životu od kada imam decu. Seo sam u kola cirke. I onda sam se parkirao, pošto mi nije bilo dosta, ja sam svratio do lokalnog kafića. Onda nisam mogao 7 dana nađem auto. Posle toga, i od tad sam prestao da cirkam dve godine, evo, pre jednom dve nedelje sam proslavio potpuno, tako da ono, kao Leonard Cohen, počet ću sa 70 ponovo, pa šta mi Bog da. Da, znaš, sa 70 možeš, staćeš. Ali sve to ima neku svoju, znaš, ja sam, ne mogu ja sad tebe da savjetujem, ti znaš sve to, ne treba propuštati šanse. I prosto kad ti se ukaže, kad ti neko ablenduje, znaš, preko puta, onda obrati pažnju, znaš, nikad ne znaš zašto je to dobro i ko zna zašto će to da ti bude okej. Ne mora samo materijalno, nego samo prosto duhovno, jer mi smo mnogo izgubili od to duhovnog, znaš, neću da zvučem kod Cane, ali prosto ljudi počinu da gube veru u sebe, počevši da prodaju svoju dušu za jeftine pare, za jeftine neke, ne znam ja, ono kao, bukvalno se bacaju u naručje despotima. Ljudi žele da budu robovi, ljudi žele da neko odlučuje u njihovo ime, ljudi žele da ih neko zaključa, ljudi žele da im neko stavi maske, jer oni ne smiju sami da odluče da li će da se vakcinišu ili ne, hoće da neko drugi odluči umesto njih. I izazivaju tako neke polemike i neke sukobe iz lične frustracije, znaš, ali prosto ne mogu da shvate da ljudi koji se pozicioniraju, oni srca nemaju, razumeš, postoji neka druga off linija, ovo što ja i ti recimo radimo sada, kod mene su ih ostalo u vreme najveće epidemije Zlaja Bokun sa Zvezdare, najbolji abdominalni hirurg, koji je pričao krajnje otvoreno, jebate, o koroni, o svemu, ko je hteo da ga slušaju, ko nije hteo da ga sluša, nije, nikakav on problem nije imao zbog toga, zašto je on majestralan slučak u svojoj oblasti, i ko će njega da dira, zašto bi neko uopšte, ne znam, njemu zamerao, ne, nego to dnevno, ono što je fora televizija, pa to, ne znam, Darija Kisić, pa sad vidim danas pljuju Dariju Kisić, brate, ja ni ne znam ko je Darija Kisić, niti me interesuje. Pa ja nažal znam, mislim, radio sam emisiju koja se bavila tim ljudima, ali hoću ti kažem da svaki dan se traži neko na koga mora da se uperi prstom. Ne bitno, danas je to Darija, sutra ćeš biti ti, presutra će biti taj koji piše to, samo nije svestan toga. Ma dobro, imao sam i ja te fore, naš, ali ja sam to rešavao na drugi način. Ja stvarno, evo, sad se samo sećam nekih mrtvih ljudi, ovo Igor Karanov, moj drugar koji je umro pre dva meseca,
lepote od čoveka i kidist. I on je ovaj bio urednik Playboya, bio je ono čarobnjak print medija. On je ovaj, mene neki degenerik iz Zaloa stavio, meni Bojano je sliko neko Natašu kad smo se šetali, nije bio lockdown, nego smo se prosto šetali i onda su napisali bahati beogradski pisac ruši kao, ne znam, ono, ne poštuje lockdown. Laž, naravno, u tom naslovu. Međutim, meni je bilo krivo što su moju ženu slikali i onda sam ja zvao Igora da pitam ko je taj degenerik, onda mi je Igor rekao ko je, onda sam ga ja okrenuo, a on mi je rekao, ali nemoj budeš glup, on je dobar tip, ima ženu i dvoje dece. Ja kažem, a šta ja imam, dve mačke, dva psa, dva papagaja i moji, ja imam decu, ja imam suprugu, razumeš. I onda sam ja okrenuo tog čoveka. I onda sam mu ja rekao, molim te, skini to, da ne pravimo probleme jedni drugim. I on je skinuo. I kao, eto, to se tako završava. To sve kao, znaš, kao puj pike ne važi. Kao, znaš, danas kažu da si ti, ne znam, ubio čoveka, sutra kao nisi ubio čoveka. Da, pa ti dokaži da nisi. Pa to, jebi ga, to ti je ono Jozef K. Ali to su do monstruznosti su doveli te stvari i to je ona ta woke kultura koja dolazi iz Amerike, razumeš? Ja se slažem s time da oni napadaju belce, muškarce. Mislim, znaš, mnogo smo mi sranja belci napravili i treba da dođu ti Afroamerikanci konačno do nekog daha. Mnogo smo ih mi maltretirali, ali nemojte da jebavate mene, ja sam vas volao ceo život, da. Ja se ložim na Afriku ceo život. Udarite po onima koji su vam zlo naneli. Zna se ko im je zlo nanosio, oni su koji su ih kolonizovali i oni koji su pravili sranja posvuda po svetu. Tako da ovaj, nemam ja problem s time, nemam ja problem ni sa čime, ali ja imam problem sa time da ti canceluješ, ne znam, ljude zato što ne misli isto kao ti. I ja se ne slažem s time da moj mozak i meni život određuje CNN. Znaš, to su neki novinari degenerici, sad skupila se naš najgori šljam koji možeš ti ovde, taj novinarsko NGO-ovski koji možeš da pomisliš ovde. Pazi, opet ti kažem, ja govorim, ja ne vređam nikog od njih lično, ja vređam ono što oni rade. To se najbolje vidi u odnosu mene i Tamara Skroze, koji se apsolutno ne slažemo ni u čemu, ali mi smo jako dobri prijatelji. Tako da, znaš, prosto ja mogu da pričam sa svima njima, da. Javim se njima na sahranama, jave se oni meni, ali ja stvarno prezirem to što oni rade. A oni isto tako, s druge strane, preziru ovu slobodu koju ja imam, jer ja nisam ukalupljen i onda tu dolazi do... Znam šta meni pričaš. Nekih, da, dolazi do nekih konflikata. Međutim, ja imam tu sreću da ja umem da ne da prepoznam moment, nego evo sad radim, meni je danas za godinu dana podcasta mog, što želim i tebi vrlo da me stigneš. Slobodno reci kako se zove podcast. Nemam problem da ti maskom drži podcast. A ne drži maskom, maskom je produkcija. Yes. Ne, nije stvar u tome, ne reklamiram ja, nego javi, ne treba kriti treći, to. Treći svet se zove treći podcast. Treći svet, Uroš Bogdanović, pozdrav za njega. Da, Uroš Bogdanović radi zajedno sa mnom, Loka Nešović je producent. Da. Tako da ono, lepo sam se ja ugnjezdio. Znači, meni je jako prijatno da radim s tim ljudima, pošto od Uroša mnogo možeš da naučiš i o radiju i o podcastu. Radiju. Ne, ali prosto možeš da naučiš mnogo toga, a ja sam, verovo ili ne, čovjek koji sam strašno radoznao i koji kad nešto ne znam, ja pitam. Znači, ma koliko to izgledalo da se ja pravim pamet. E sad, kad sam završio tu radio, to sam teo ti kažem oko tog kancelovanja i svega, onda sam utičao na teren koji je meni bio vrlo nepoznat, to je književnost. Gde sam ja objavio jednu knjigu, drugu knjigu i na kraju 7 romana. I onda, pre 2-3 godine, je ta neka scena koji ti grebatori, ti ljudi koji se ono uvaljuju na budžet ili već kako to, naš, onda ti provoliš da tu postoji cela jedna ono, cijel jedan podzemlje, jebate, ono jedan metro, jedan voz, ljudi koji idu od stanice do stanice i od bulje do bulje i kao, naš, traže benefite za sebe, a pritom sve živo gade, naš, naročito su oni koji im se sukobe tu na udaru, a ja pošto jako puno čitam, ja čitam jednu knjigu nedeljno, ja bi ga, neka mi se sviđa, neka mi se ne sviđa. Ali tebe sam kupio školice. Da, i onda kad kažem neka knjiga da mi se ne sviđa, tu kreće hajka, tu te kreće ludilo, razumeš? I onda kad je bilo ono Koninove nagrade što je ekipa rušila, ja sam pred 3 godine odbio da pošaljem moj roman Ocev za Ninovu nagradu, jer se nisam slagao sa žirijem i sa žiriranjem ljudi i sa takvim ono ponašanjem prema malim izdavačkim kućama. Onda su oni nakon godinu dana, kad je jedan od njih odbijen za Ninovu nagradu, napravili haos i kao negirali Ninovu nagradu, da vidim pred 2 dana su se svi uvalili i svi su sad u žiriju Narodne biblioteke za književnu nagradu. Naravno da su to uradili preko Vesare, preko države. Naši, onda meni to već
stvarno gadno. Jebi ga, naš, kao ljudi, svi smo mi u problemu sa ljudima koji šire ono gangrenu nekulture oko nas, koji su nam uveli prostakluk kao prihvatljiv način ophođenja, koji su nam ono uprljali grad do te mere da mi je muka da hodam po ulicama, da koji na neku foru imaju sreću što smo mi još uvek imamo taj neki moral, pa čuvamo red. Ne čuvamo nama murija red po ulicama, mi sami sebe čuvamo. Znaš, moja deca sama sebe čuvaju, ja sam sebe čuvam, moja žena sama sebe čuva. Ja sam 50 puta rekao sada da je moja jedina uloga u životu da budem telohranitelj i moje porodici. Ja i dalje nemam potrebe to da budem. Postoji to nešto, to je ono Ljuba Zemunac svojevremeno rekao da nije pravio kriminalnu karijeru ovde, ali njega skenja neka baba sa metlom u pošti. Tako da, znaš, mi imamo, taj, imaš onog mladića što je juri onog atentatora na Turčina u ambasadi pa je poginuo, nažalost. Mi još uvek sami čuvamo red. Mi smo sami preživjeli pandemiju. Mi sami preživljamo, da, niko za nas ne radi, niko se za nas ne zalaže. I to je ono prokletstvo politike. Znaš, kao, ne možeš da budeš apolitičan. Ma boli me, da ne kažem šta, da budem političan. Da, to je često ne čujem. Želim, da moraš se baviš politikom, ma, kao svako me, od nas mora da uzme učešće u politici. Ne, ajmo svi da napravimo stranku. Prvo, ja ću uvek da, kako ti kažem, ja ono, nisam izvlačio benefit od politike, čak sam imao i probleme što se nisam ono priključivao nekim forama. Ja poznajem sve te ljude koji su opozicija Vučiću. Ksenija Vučić mi je bila školska drugarica. Nada Janković, njena majka, meni je bila razredna kao i moje supruge. Znaš, kao, tu postoji neka ono užasno čudna fora. Od mog najboljeg otaka ćerka je rasla zajedno sa Danilom i oni su bili po rođendanima, pošto Ksenija je bila iz ekipe. Ne znam šta se s tom ženom desilo, jako mi je žao što je umrla, inače ona je bila jako, jako cool. Ja sad ne mogu da kažem da ona nije cool kad je ona meni iz mog sećanja, iz moje vizije cool. Razumeš, kao što ne mogu da kažem ni za Željka Mitrovića, za koga znam da ružne stvari radi u svojoj televiziji, ne mogu da kažem da je loš čovjek, brate, on je sve svoje ortake, kako ti kažem, izdržao. Sve. Nema šanse da neko njemu zatraži pomoć da on ne izađe. Nema šanse da ne donira sirotištu, letovanje, zimovanje. Jebi ga, znaš, sad što radi odvratne stvari, neko ode u crkvu, ovi se vjerojatno iskupljuju na ovakav način. I sad, pošto ja sticajem okolnosti, evo, pomenuo sam Kseniju i pomenuo sam Željka, ne bih da pričam ovima kojima sam naklonjeniji, naravno, ali svi smo mi ljudi, sve će to da se završi, ceo taj ciklus će da se završi. Znaš, kad neko kaže, jurit ćemo te po gradu, nećeš, ti prvi ga nećeš juriti. Oni koji bi ga jurili po gradu, oni više ne jure po gradu, nego stoje sa strane, jer ima je jurnjave preko glave. Mi smo jurili od 9. marta 1991. pa smo jurili do 2000. godine. Onda sam shvatio, brate, za koga ja jurim? Za Nemanju Kolesara? Za Janjuševića? Za koga? Za Čedu? Pa jebate, naš, nisam ja u tom fazonu. Sad nek oni bavaju ljure sami, pa ovih što hoće da se bavi, najviše poštujemo malog Dobricu. Ušao je u to govna, ajde, plivaj, sad ću ja da se davim, pa će jednog dana bude predsjednik Srbije. Ali on je krenuo pošteno. Ja sam političar kao klinac, a ne kao, tu sam ja iz ideala, ja sam protiv, ne znam, ovoga, protiv onoga. Ne, dajte konkretnu koncepciju života. Beograd je organizam, na primjer, ajde, samo to, živi organizam. Postoje Kaluđerica, postoji Medaković, Marinkova bara, postoji Zemun, Altina. Ljudi, evo ovde ispred vaše zgrade, naš koliko papirića ima. Ajde da se dovedemo prvo u red. Ja sam se rvao sa Šapićem oko Buvljaka. Ovde ti je preko puta. Oni meni govorio, meni su vezane ruke zbog gradske. Pa smo onda jahali Vesiće, pa je na kraju očišćen taj bulevar. Znači, svaka ta građanska inicijativa, poput građanskog hapšenja nekih degenerika, meni je to potpuno okej. Znači, svako treba da se bori za svoje mesto pod suncem. Ko je sad trenutno na vlasti, taj nam je, šta nam je, mi smo ga sami izabrali. Nebitno kako su došli ili kakvi će izbori sada da budu, nebitno mi je potpuno. Meni je bitno samo da živimo i radimo u nekom okruženju koje je iole civilizovano. A toga još uvek verovali ne ima. Znaš, ja ne negiram da toga ima. Ja se družim s ljudima koji su meni super, ja idem na mesta koje su meni super, meni su kafići po kraju super, ja volim da odem na Adu Cigalniju koja je maksimalno lepo sređena, volim da odem dole na Dorćol, ne odem na Beograd na vodi, mada, prate kako je izgledalo, šta god da su uradili, ipak su ga nekako sredili. Znaš, i kao te uvaljivanje pušaka, znaš, graditi, obarati neku vlast, kako ti kažem, obaranjem neke vlasti komentarišući boju njegovih patika,
je ružna. Kledara, imaš žute patike, ne treba više, budeš više na lasti, razumeš? Tako da, kako ti kažem, znači ono, nemoj pljuvati spomenik Nemanji. Čuti, brate, daj reci ti meni šta će moja deca da dobije, šta će moja žena da dobije, šta ću ja da dobijem. Hoćeš da opereš ulice za početak, hoćeš središ trotoare, hoćeš da uvedeš ono komunalnu policiju na svaki ćošak, hoćeš da kažnjavaš ove što pretrčavaju na crveno, što pljuju po ulicama. Uradi nešto za ovaj grad. Uradi nešto ali za ovaj ljud. Ali nije za sve isto, znaš. Imamo mi sistem, imamo mi zakone, imamo mi komunalnu policiju, imamo operače ulica, imamo mi sve to, ali imamo, malo. Pa, znaš, nemamo nekoga da sprovede zakon. Znaš, ako neko vozi Audi i baci kesu džubreta, video sam to, prozor na put, njega niko neće kazniti. Znaš, ali zato ako vozi punta, hoće. Znaš šta, imaš ti časnik pandura, nije da nemaš, ali ono, kažem ti, ne, ali pazim ti, kažem, ne postoji, Beograd je odjednom ima 2 miliona stanovnika, a ima murija za 150 hiljada, razumeš, ne mogu ni oni. Ja sam bio pre neki dan na Karbonu sa sinom, ja sam, brate, kakva gomora, ono je ludilo kako Karabur me izgleda, samo zamisliš ti kao da se ti, ne znam, šetkaš tamo, ali jebi ga, oni sami čuvaju svoj kraj. Znaš, ja sam živio na Banjici 20 godina, Keva je odlazio, dolazio, znaš, u ono najgore vreme 90. kad je ona bila na nekoj lošem glasu, mene niko bre nikad nije loše pogledao, moju majku niko nije dirao, nikad niko, zato što ljudi sami čuvaju sebe. I ja sam to naučio putujući po svetu. Nijedan grad nije bezbedan ako ga ti ne obezbediš za sebe. Znači, zna se gde ne treba da ideš, zna se koga ne treba da diraš. Znaš, kao taj majmun kad baci iz Audija kesu, ma koliko ti bilo teško, ti treba da prećutiš, razumeš? Ali treba da se boriš da dođe neki, ja recimo ili ti, koji će da kaže pandurima, sutra ćete svi bre da odete ono na granicu s Kosovom ako ne budete kaznili tog Indijanca i ne poskidate mu sva četiri točka. Naprimer, e sad dok ne dođe do toga, to će dugo vreme da bude. Menjaju se kao na traci, naš kao Vesić, Šapić, ovo ono, to su sve neki ljudi koji su bili uz nas, oni su svi bili na našoj strani, oni su svi krenuli iz te demokratske stranke, iz tog naš, kao otprilike kad je Đinđić umro, svi su se razđilitali, ja ne znam drugačiji izraz, to je ono seljački izraz kad se konji pusti, pa trče po njivi nesputani i danas je ono kao ta demokratska stranka od 1000 članova, 1000 stranaka i to je meni strašno, strašno teško pada. Vučić je pametno prepoznao moment, okupio LDP-ovu politiku i on je pliva tamo. I članova demokratske stranke. Da jest, demokratske stranke, LDP-ovu politiku i on će da pliva kod stranaca, neće on tek tako da padne. On će pasti, ja mislim, ili će fizički više, neće moći da izdrži, ili će pasti, ne znam, pitaj Boga kada, pošto i sami smo svedoci šta se dešava na geopolitičkom planu. Ukrajina, Rusija, Amerika, izbori u Americi, CNN, kancelovanje mreža, ukidanje interneta, našta. Poništavanje Čajkovskog. Jeste, drugo ljudi nemaju pojma, bre, jebote, ko je, znaš ti koliko je Kina ojačak? Kina je kupila celu istočnu Afriku. Ali realno, znaš, mi više vodimo računa o geopolitici i sveopšte domaćoj politici, o tome se nije pričalo nekada, a više smo živjeli nekako svoj život, više je bilo ono, gde si Dule, šta ima, onda mi ti ispričaš, e, bio sam, putovao sam u Egipat ili video sam piramidu, desilo mi se nešto, ovo i ono, da li je ružno, da li je lepo, dešavao si pre ružne stvari. Ja više nemam s kim da progovorim o nečemu što nije bitno i vezano za politiku. Pa dobro, tako si napravio, ti si ušao u to kolo, nešto moraš platiti. Pa tako je svuda. A nije, vidiš, ja recimo, ja nisam, ne pristajem na to, ja, kako ti kažem, ja prosto ne želim da budem to, jebote, znaš, to nisam ja, ja evo sad planiram, putujem s porodicom u Amsterdam, Rotterdam i kao ja razmišljam ono kao da kupim Fernandov dres, pošto će Partizan da igra s Fernandom, pa će da ih izlupa, pa ću ja da se šetam u Fernandovom dresu. Znaš, moje ideje, ideali i dalje dostižu do sutra, kao, znaš, kao, nemam tu mnogo stvari da se ložim, znam na šta mogu da utičem, na šta ne mogu da utičem, a to ovo 21. vekovno, pazi, mi smo 22. godina 21. veka, ovo je mračno dob. Da, da. Naš, ljudi su ga napravili mračnim, zato što ljudi su, ne znaju da se smeju, zato što su, ne znam, diskoteke, klubove, muziku preuzeli mračnjaci. Književnosti, kad si pročitao u životu poslednje domaćeg pisca da je napisao duhoviti roman, a mi smo, bre, jebate, ono, epistoli svetskog humora.
mi Bosanci, brate, razumeš, kao to je meni potpuno neverovatno da od nekog Vuka Karadžića i od nekih njegovih onih prvih, ono, idem šorom, mašem, mačorom, kako se već zvalo, do danas ne postoji duhoviti roman, svi se bave nekim društveno angažovanim temama, znaš, neke narative vrte oko Jasenovca, vrte narative oko 19. veka, o nekim herojskim borbama, kraljeva Milanu, Petru, Ranku, nemam pojma o čemu više ti ljudi pišu, a kad se pojavi neka iole urbana i dobra proza, tu žene bolje prolaze, ženski autori poput ove Milice Male Smrti i ishod atletskih povreda, koja je meni super knjiga, pa Krunska Ana Rodić, znaš, one umeju da provuku, one umeju da provuku taj urbani narativ, što sam ja kao dobio titulu do Ajena. Rođen je zlio, tako za njega? Da, da, ali sam ono opet iskijao, naravno, kad sam dobio tu nagradu, onda su seljaci skočili na mene, šta znači urbani narativ, urbano i ono što se u Somboru dešava, što da ne, mislim, znaš. O, dobro jeste, ali... To je to, ali, a to sam teo ti odgovorim, ta mržnja o Beogradu, znaš, ja sam rođen, kažem ti, iza Skupštine, ja nisam znao što znači krug dvojke do, bukvalno do skoro, jer nikad nisam se ni vozio tramvajem, ne znam, znaš, ne, a taj krug dvojke, boga mi, zahvata ono vrlo džiberske teritorije, znaš, dole, oni donji Dorćel i tamo oko Vukovog spomenika, baš mi ni malo ne liče na elitnu foru, ali to su morali da izmisle neko iz neke službe, razumeš, da deafirmiše ljude koji su se tu skupljali oko politike, oko ateljeja, oko stanovi, festa. Je. Pa ne, nisu toliko stanovali tu koliko su tu dolazili. Naš Grmeč, Šumatovac, Lipa, Radio Beograd, jel on originalni centar Beograda ti je ovaj Drakstor u Nušićevoj, pa Dom omladine, pa Lola Ribara, gde ti je RTS, ono, ovaj, prodavnica ploča, pa onda imaš politiku, pa imaš Radio Beograd, onda ideš dalje, imaš atelje, onda imaš Srpska kafana, Bohin, Bled, pa onda ideš desno, tu ti je crkva, televizija i crkva, pa Tašmajdan, pa onda ideš ovamo, tu ti je Skupština, pa Dom sindikata ili Kombak Dvirana, gde je bio fest, pa Borba novosti, i to ti je u stvari taj originalni krug beogradski. A ovo se ostalo krug dvojke, to su smislili neki dobro, bajno više, baštaši. To je više kao... pežurativno smišljeno da nekako naš uvredi. Ne, pa naravno da te uvredi, razumeš, zato što ti ono, a ti koji su vređali time, oni su bili strašno naš kao zadovoljni time što su ono neko njih svrste u krug dvojke. Ma na koji si ti, brate, krug dvojke? Da, ali vidiš podelu ovu današnju, ti vidiš sam, evo, baš ta ekipa koju si pomenuo, koja je na mene skočila, bolo je od tog kvazi elitizma i tog baš te priče. Pa dobro, dok smo mi vozili skejtove, oni su jurili ovce po livadama. Postoji tu neki kompleks, ali ja ti kažem, opet, niko od nas ne bira gde će biti rođen. Znaš, ja bih volao da sam, brate, sin mog Charlesa. Pa ja da budem ono naš William, kao budući kralja engleski. Ne bih morao da volao da budem sin Šumadinca i Vojvođanke. Znaš, kao da me ne mogu da se uvrede. Pa sve je to legitimno, znaš, nego mi nije jasno toliki animozitet koji vlada. Znaš, zašto je? Pa ja sam bio kao klinac, znaš, meni je tata iz sela Moravci pored Ljiga. Ja to, mislim, ne krijem, ali dosta vremena sam provodio tamo i to je ono, znaš, kao seljaci, oni psuju, oni se nekako drugačije ponašaju, oni jedu rukama, oni piju iz flaše i to, i onda to, znaš, i onda kad se pojavila ta televizija, pa sad kao nešto obraz uz obraz, pa Građani sela Luga, pa ne znam, Otpisan i ono, onda su oni videli da postoji neki drugi život sem to koji oni vode. A naročito kad je ušla MTV kultura i to, kad se to proširilo tamo, onda više niko nije poželao da ostane na selu. A onda kad su došli u grad, nisu bili dobro prihvaćeni, pošto ipak su, ne može svako da se snađe, je, znaš, kao i prosto grad je drugačiji. I onda tu počinje, naravno, da se oni, kako ti kažem, oni se skupljuju nekim incestiznim sredinama svojim, znaš, veče Krajišnika, veče Negotinaca, veče Nišlija, i onda sviraju gusle, već taj, i onda pričaju to, kao, znaš, mi smo ovo, mi smo ono, i onda se izdignu do mita i onda počnu tako da se ponašaju kad dobiju u službi posao, i onda naravno to se dešava katastrofom Beograda. Ja sam to proživio kao klinac, mi pankeri, takozvani, to sam htio da kažem, to mi Rosa isto zajebao, pošto je ta knjiga Ponedeljak kad sam izdao, on je pisao valjda blur, pa je napisao Prvi beogradski panker. Tu se ubio u fazonu, brate, prestanite da me zovete Prvim beogradskim pankerom, nisam, to je ovaj slučajno, visu, otkud znam što je napisao. Tu je bila neka ekipa od 30 do 50 ljudi koji su činili taj centar te ekipe, koja je počela da se skuplja neke 79. do 81. druge godine, to trajalo. Ja sam dve godine od toga, godinu i po dana od toga, bio u Americi, u Njujorku, pa na Floridi, pa u Cleveland.
bendu. I duže, bilo ih je još, ja sam... Ne, ta prava ekipa, ta... Misliš prva? Prva ekipa, da, koja je napravila i postavila to pre paket aranžmana. Znači, postojala je ovde scena pre paket aranžmana koji je u stvari smišljen od strane nekih ljudi da se ublaži taj bunt, jel? Kad su se pankeri pojavili, oni su ih, svi su ih smatrali neprijateljima i onda su... Prvo što su nas hapsili svaki put kad se pojavimo u gradu, drugo što su na nas slali pitomce vojne gimnazije, pa su slali ove pitomce iz doma na Dorćolu, to su bili momci iz Novog Pazara, pa neki čuveni Pinki, čuveni po tome što je dobio batine posle, pa je po tome postao čuven. Inače, oni su bukvalno svaki dan je neko od nas imao neprijatnost, hapšeni su, roditelji su nam dovođeni, strašno je bilo, a samo smo bili drugačiji, jer pre nego što je punk uopšte se čuo u Beogradu, ljudi su počeli da se oblače kao pankeri jer su tako zamišljali i to je u stvari produkt neke mašte nečega i to je poslednja generacija u Srbiji i Jugoslaviji ove, koja je htela da krene putem Kneza Pavla, da po Englezi Beograd, razumeš, i mi smo svi išli na tu stranu, na zapad, na Englesku, na tu pop kulturu, na tu muziku, na tu književnost i to je bio greh što smo mi tada radili. Ti se tada navikneš da budeš drugačiji, ali tebe je mrzao ceo grad, jebote, znaš, kao ti... Znam, bio sam. Ti ono, ne znam, obučeš majicu, kleš i svi idu i kao naš gledaju te kao da smrdiš. Obučeš britanku, sećaš se? Je, da. I bermude i one Amiga nisam imao za martinke. Da. To je bilo jako čudno, onda pošto su hteli da te polupaju, onda dobiju i kontra udar i pošto je neminovno sa tom ekipom koja je visila na ulici, koja je živjela na ulici ispred CKC-a i u parku kod Moskve, počeli su se skupljaju i neki likovi sa oboda grada koji su ono, nas voleli i smo ih prihvatili, ali oni su bili opasni bajer, naš, oni su bili onako... vrlo su bili jaki momci, ne baždareni. E, tako smo mi ušli i na Zvezdin stadion, preko pokojnog Čobija i Tošketa, upoznali smo tu prvu. A Peca? A Peca je bio, znaš, ja neću da ga vređam, ali Peca je bio, on nije bio s nama u ekipi, kako da ti kažem, on je bio neko sa strane koji je bio ono, probuši zihrano obraz i kao to pravi ljakse, ono, znaš, i onda njega su gotivili ljaci se. Tako da on je pokrivao tu ekipu, ali nije, prava ta ekipa Zvezdina, to su bili ono Tima, Krle, Crvko, to oni nisu imali veze sa Pecom, oni su ga znali, že on s njima po gostovanjima išao, sam i ja na kraju krajeva. Svuda je išao on, da. Pa da, ali tu je postojalo, to, naš, kad je, to je ideološki, te vođe su bile, taj Tima, on je čovjek bio fasciniran ultrasima, Crvko je bio fasciniran Red Devilsima, Sima i ovi klinci Zulu Warriorsima, to je potpuno neka druga priča, koreografija i sve to je bilo divno vreme i svega toga i tih ono viteških fajtova po ulicama, niko od nas nije bežao, nije imao potrebe bežati, nema gde. Putovao sam i ja u Zagreb na ta gostovanja i Vinkovce, svašta sam nešto prošao, Novi Sad i bilo je tu svega, ali to je nekako, znaš, neko, tad sam prvi put u životu osjetio da imam braću iza sebe, znaš, da niko neće me ostavi na ulici da pobegne, ono, da me ostavi u frci i u gužvi. I ja sam strašno volao te momke, danas ih volim, ja volim kad ih vidim, oni su svi živi i zdravi. Neverovatno, ali su svi živi i zdravi. Znaš, nisu, nekako taj, valjda smo na vreme i živeli tu foru, naš taj stadion, pa kao, naš, tad je bilo i dosta droge u Beogradu, tad je bilo alkohola na sve strane, oni najdori, oni vinjaci, konjaci, fuj. Grom. Ma, idi, znaš, da, ono, znaš, da ti se povraća kad pomisliš, Stomaklije, Manastirke, Manchester, mi smo zvezvali Manchester, znaš, i tako da taj kao, ne znam, naš, alkohol je gorivo mladosti, to hoću svima da kažem sad kad sam prestao cirkam, ti kad si mlad ti treba da piješ, kad si star ti ne treba da piješ, onda uletiš u konflikt sam sa sobom, kao, znaš, kreneš da mitomanišeš, probudi ti se nešto ovde i onda dok ti telo trpi, ti možeš, ti kao, ajde, idemo, udri, i mi smo se, isto to ja ne krijem nikada, mi smo strašno puno spili, strašno puno smo se drogirali i to je bilo, ali, što bi rekla moja jedna drugarica, videli smo se na sahrani, a gde bi, kaže, jebate, kako bi vi muškarci dobro starite, kao, ono, vi kao, šta ste sve radili, malo se otresete i kao, teraj dalje, kao, pogledaj nas, ko neke, ono, naš gospođe u godinama izgledamo, tako sam tako sam se nasmijel, ne, nego ono, ovo malo otresete, znaš, kao mokro kuće, onako, otreseš ti sve to sa sebe i kao odjednom postaneš ti kao, ja sam porodičan čovjek koji imam dvoje divne dece, kao popušim 3 cigarete dnevno, vodim računu o ishrani, pošto sam
fasovao neku, ono, kako zove to, kandidu u crevima. Pa zato što... U crevima? Da, zato što kada si kreten, razumeš, ti ne možeš da preko noći postaneš dobar. Kad sam prestao cirkam, onda ti se, ne znam, bude neke druge stvari. Naš, neko prestane cirka pa mu se probudi libido, kao išao bi da juriš ribe, razumeš. A meni se probudila hrana za slatke. I onda sam ja počeo da tovarim, a onda sam istripao da ću da budem debeli papan, razumeš, pa sam onda počeo da jedem onaj, kako se zove, wellness keks sa voćinim jogurtom. I ofsenu kašu, ono, iz kesice. Ja sam napravio takav disbalans u organizmu da sam ja dobio kandidu. I meni je doktorka rekla, ti nisi normalan, ti ne smiješ više nikada u kraju života to da jedeš, moraš da paseš. Ja kažem, šta da jedem? Ona rekla, pasi, kao krava, ti si sad krava i moraš da paseš, ne smeš voće, ne smeš ovo, ne smeš ono. I boga mi, ja za jedno mesec dana izbacim, skinem 4 kilograma, a izbacim kandidu i sad sam opet spreman da vidim s čime ću sledećim da se uništim. Ja sam od onih ljudi koji misle dok pešače, imali su oni grčki filozofi, ne znam kako su se zvali, koji su samo u pokretu, znam, u koračajući filozofirali. Tako da meni svašta nešto pada na pamet dok pešačim, a imam tri omiljene rute do Taša i nazad. Pa kisi, ono ti dolazi u mozak, hemijski proces se odvija, da. Nije to slučajno. E, ja da ti kažem, imam omiljenu, on Grobljanskom idem Rooseveltovom, pa gore Severnim bulevarom. Znači, ti Grobljanska. Zašto baš Grobljanska? Mir i tišina. Mir i tišina, onda uđem na Bulbuder, tamo isto mir i tišina, znači ja odmorim živce, a imam slušalice, kupila mi žena za rođena, one bežične, večito sam se klao sa onim što nosim, i onda imam playlistu, i uđe Uroš Bogdanović, ja mu kažem, sad radili smo, ne znam koji je bio, snimali smo podcast, i Uroš kao u fazonu, i sad kao uzem moj telefon da naslika, i kao moj Spotify, i izleti crvena jabuka. I on kaže, nije vada slušaš crvenu jabuku. Ja kažem, jesi, odakle ti to pada na pamet? Pa kao Spotify vuče ove... Da, naš, i ta sranja, brate. Ma ne, nije sranja, pa slušam. Ma de, nije sranja. Ne, to ti je guilty pleasure, niko ne zna što ja slušam. Znaš, to ti je to. Naletao sam Uroša Đurića, srećao smo mi bili Undertowns, inače pre toga je bio Sinan, znaš, kao to je ono, umem ja malo da mu dam to, volim ja te seljačizme, znaš, nekad kad sam tu, ja kad pišem knjige, ozbiljno ti kažem, ja slušam DJ Krmka, a zna zašto, zašto je on, ubacim, odvrnem, i on peva DJ Krmak, a ja kucam, jer meni koncentracija moja izlazi na papir, jer negiram Krmka u ušima. Majke, sve behara i sve cveta, i ja bi... Ozbiljno ti kažem, pa ne, postoje te naš neke tajne koje svako od nas ima neke rituale, razumeš, to ti... Pa ni, Krmka ne, stvarno, ono, znaš, to ne... Krmak je do jaja, to je naš ortak, znaš, ja sve te seljake volim. Ja volim, to, znaš, meni je to ono, kao, kako ti kažem, meni je to duhovito. Ja gledam ono, gledam danas na TikToku neki tip, on pogodila ga pesma, on je, vidim, živio, a digao se to. Sto, znaš, kao... Se dopada ova nova stvar za Euroviziju, brate. Da. Jel veruješ? Ali znaš kako mi se dopala? Ne, brate, ne verujem. Dopala mi se, ne, slušaj, ja sam čuo nju iz druge sobe, pošto su me žene i čerka uzele daljinski, kancelove me iz dnevne sobe, onda sam ja otišao kod sina, sin me kancelove iz svoje sobe, pošto je, ne znam, bio na s njih 15-oro, igrali su neku igricu, i onda sam ja čitao biografiju Leni Kravica, bez šale. I čujem ja to, ne. I sad nešto meni tu bude onako moderno. I samo zbog toga mi se sviđa. Ja ne znam, znaš, ja pesmu Eurovizije ne pratim, tako da... Ne pratim ni ja, ali... Ali sviđa mi se, ja mada ne znam tu konotaciju, to umetniku treba knjižica i to, nisam se nešto previše udubljivo u to. Nešto je ona posvetila odnela... tu pesmu nekom pokojnom... A, iz Sarsa? Ne. Nekog benda, lagaću te. Jink, Sars, tako. Ne mogu sjetiti. Pa dobro, znaš šta da ti kažem jednu stvar, ako bude bilo neki translate, ono nek se zgražavaju malo oni nama. Bolje to nego Aca Lukac da ode, jebeš mu ga. To je bolje, naravno. I da se danas genijalno ovaj prilog na TikToku kao ide onaj Aca Lukac, neki uvod na klavijaturi, a stavili su u publiku, ono Končitu i ove sa Eurovizije iz Green Rooma i baca pljugu, ono u publiku i kao, i ovi kao nešto, nešto publika, fantastično. Ono, gif majke. Ne znam, nisam vidio to. Pa ne, ali to mi je, eto, kako smo mi ono najduhovitije fora, pa ono pre neki dan za Vučića, kad su mu čestitali rođendan sa Marilyn Monroe, happy birthday, dear president, a Vučić ima ono, s neke kiše kad je padala, pa biše, nao, što nema, sve nešto plače, ono, a Marilynka peva happy birthday, dear president, to mi je bilo super. I sad taj narod toliko duhovit, jebate da mrači, da imate neke ludačke narative, to mi još nije uredo. Propastili su nas, mislim, lično ovo što se tiče ove devojke,
ono, ta muzika me to... Pa dobro, ja bih ga znaš... Znaš što me malo nevira, što je to sad postalo kao in, znaš, ono je to, ono je super, neko to izgurao i sad kao svi moramo kažemo da to do jaja. Tako ti kažem, meni je ono... Ne, meni je dobro što nije neka oficijalna pesma, znaš, da nije molitva... Pa ne, dobro, dostali su više sa frulama, lane moje, da, ovo, ono, to je dosadno. Ne, ali pazi, ja sam gledao, ja sam postao onako vrlo čudan, ja... Gledao sam Potteru pri neko veče i posle Potter imao kuhinja. E, gledamo stalno to. Kuhinja, Zio Valentino Vijes. I ne znam, Kalinić i ovi Željko Šašić. Da, i jako čudna ekipa tu, Vanessa, bla, bla, bla. Ali meni je to kao super emisija. Znaš, svi su normalni, svi su nedokradeni, svi su nekako... Nedokradeni, da. Svi su nekako topli, svi se nekako ophode jako fino jedni prema drugima. Oni su, bre, pite Boga, šta rade van snimanja. Razumeš, ali djebate, znaš, kao to je neki injection, ma koliko to bilo ne prosto, nego koliko to ne bi, nije moja šolja čaja ili pa dobro, različiti su oni svi tu ne, ali na neki to, način. Ali meni je to lepo zato što ima kulturnog nekog dijaloga. Znaš, pričaju ljudi, smeju se, zafrkavaju se, ono, humor je daleko od nečega što bi mene nasmejalo, ali, znaš, meni je ona pobedila u Euroviziji, ja više nikad neću okay, ovaj neka... čuti, boli me dupe, znaš, ali kaži ja ti, znaš, cijel taj hype koji je nastao oko toga da će Vučić da padne što je ona pobedila u Euroviziji, ma daj, bre, brate, znaš, kao pobedila, pa opet, ono kao pobeda lepe Srbije, pametne Srbije, kao, znaš, odmah su počeli da je svojataju, ja, ono, kao, brate, kad, znaš, kad, ono, znaš, kad krenu demonstracije neke, neko iskreno se naljuti na nekoga ili neki postupak nešto povredi pa krenu ljudi u demonstracije pa onda vidiš tu ekipu, ono naš od žena u crnog preko NGO ono pa eto, do LGBT to. I to su ti ljudi koji ono drži, urbanos, koji, pa po seljačkim agendama jesi, ali ja sam recimo bio na ulici kada je bilo ono kad su krenuli da brišu poster Ratka Mladića i ja sa kučetom bla bla tude prolazim i onda vidim te kao ljude, vidim ćelave momke koji su s jedne strane i vidim te kao aktiviste s druge strane i razmišljam, jebate naš, ovi naši panduri su heroji, znaš kao oni su stali da spreče masakr. Znaš kao, ne znam dokle, zašto imaju tu potrebu da žicaju batine, to se tako kaže da. Na prostački način i zašto ništa ne mogu na lep način da kulturno objasne da neko od njih meni kaže koja je geostrategijska i koja je geopolitički moment te Ukrajine. Ja znam i neću uopšte da se mešam i da se pačam u to i znam, ja se uopšte ne mešam, ne dajem komentare da ako će Rusija i Amerika da ratuju imaju tamo 25 metara Moreuza Beringovo gore pa mogu da se šibaju preko Aljaske i Rusije tamo su tu blizu, ne mora to da ide preko Evrope i kičme, znam samo da od zaliva svinja 61. ili 63. godine kad je to već bilo, niko neće da dozvoli da mu budu rakete velikog dometa na 5 minuta od glavnog grada stavili su hipersonične rakete na 7 minuta do Moskve, to ti kažem i onda ti sad očekuješ, a upozoravani su od 2014. 2015. unazad i sada je došla ta klika ljudi oligarha evropskih koji su svi listom ono nije, nemaju kapacitet državnika, nije, niko od njih nije Churchill, niko od njih nije ovaj Giscard d'Estaing, niko od njih nije kralj Juan ili nemam pojma, ili pokojni Olof Palme, razumeš, oni nemaju snagu toga, znaš, to su neki administrativci koji se zajebavaju dok su tu, evo Angela Merkel je otišla u političku penziju, više se niko nje ne seća, sad je došao neko novi, znaš, i sad svi ono, sjaši zajaši, mi smo imali sreće u COVID vreme da nam je Vučić bio predsednik, to je moje ono iskreno mišljenje, jer ja prosto ne smem ni da pomislim šta bi bilo da je Jerki Saša Janković bio predsednik sa onom njegovom ekipom, da bi mu, ne znam, neko od njih bio ministar zdravlja, mi bi još sedeli zaključeni u podrumima i nosili bi maske i na glavi i na genitalijama, tako da ona naš svako vreme ima svoje breme i to ljudi moraju da shvate, nemam ja uopšte potrebu da bilo koga hvalim i da stajem na bilo čiju stranu. Ja sam potpuno neopredeljen. Ja ću da glasam za onoga koga ja budem hteo. Nikada mi ne bi palo na pamet da slikam moj glasački listić, niti je to normalno. To je pravo ono, i to je moje pravo je da zaokružim i da nacrtam kuraca na tom listiću, kao što sam uradio u poslednjih 5 izbora i ono, ispunit ću svoju građansku dužnost. Niko te ne pita koliko para zarađuješ, niko te ne pita za šta imaš da jedeš i niko ti ne ulazi u spavaću sobu i niko ne treba da ti ulazi u glasački listić. A to teranje, to naš neka ta obećanja, to tipa izgradit ćemo metro, mi ćemo da dajemo džabe, ne znam, benefite za decu, zajebite te priče, nećete,
ćete. Zašto ćete da dođete, da budete političari, da kradete koji ovi što su krali mi dok napravimo. Ja sam negde pročito neko istraživanje, 4 generacije, brate, poštenih političara moje dođu da bi se zemlja izgovorila. Ti veraš u poštenog političara? Mario. Zato te i pitam, mislim. Možda verujem u ove klince koji su završili političke nauke, pa kao sad ne znam, rade po nekim evropskim fondovima ili ne znam, odu u Brisel ili tako dalje i tako dalje, ali ovi naši ovde sistemski ne mogu da budu pošteni. Ne, uopšte ne znam da li postoji... Pa ne, ne mogu sistemski da budu pošteni, pošten pošto političar, ovde, ali znaš koji je problem sa Srbijom? Ja sam to pričao s Đilasom. Problem sa Srbijom je što smo mi svi korumpirani. Svi jebote, moja čerka je korumpirana. Moja čerka je uzela, dobila čokoladu pre neki dan da uradi ortaku domaći. Da. Znači, korumpirana je. Odeš kod doktora, jebi ga, razumeš, ono, gurneš mu nešto, ono kao... Pa to smo mi krivi, mi smo ih navikli na to. Pa to ti je, brate, ja sam... 200 grama kafe, bombonjera, šećer u kocki... Lud, ja sam vozio moju pokojnu baba Zorku u Valjevu, u bolnicu. Ti kapiraš da su, niko nije bio u hodniku bez kokoške, sve mene. Ja sam jedini bez kokoške. Sam dono pečenje, brate. Svi sede, kogiraš, da će ovde gajiri, šta će... Tako da, znaš, kao, mi smo svi korumpirani. Ti ono kao, majstore srednja, ovaj, pa mu gurneš kintu da te pusti da uđeš džabe. Pa dođe kontrola, razumeš, ja sam ulazio u prevoz, meni milion puta startao kontrola, nikad u životu mi nisu tražili ličnu kartu. Nego ono kao, jel može ovo, ono, znaš, kao nešto na osmeh, pa na foru, pa, znači, sve je na foru. A svi tražimo zakon da bude primjenjiv isto na sve. A prvi seremo kad nas neko uhvati u nečem. Jeste. Pa jeste. Ja znam i po sebi. Ja priznam sam, bre, 17 prijava imao za vožnju. I sad, pošto sam ja ludo srećan, ja neću da imenujem to, i te prijave su bili, jedno su mi došli na šljaku, ja te tamo jurili me, pandurili sa sve strane, dolazili moji kevi u gajbu, otvarali ormane da vide da li sam tu, ono, žena se potpuno fraz doživjela, ja tad bio u Atini, nema veze. I ovaj, ja odlučim na kraju da skupim hrabrost, idem ja kod sudije da prekrše, bam, odem tamo, uđem u sud, evo, sad će da vas pusti, sad će da vas primi sudija i kaže mi jedno vrlo prepoznatljivo ime meni. To je bivša devojka mog najboljeg druga koja je do 89. u Los Angelesu. Razumeš, ulazim ja, iako desi, mi skočimo, izljubimo se, ona kao, ona me pita, šta ti treba? Ona je mislila da sam ja došao kod nje, da mi nešto treba, ja kažem, došao sam, onda imam 17 prijava, neka kod sudija treba se javiti. Ona kaže, pa ja sam sudija. Moje sreće kraja bilo nije. Oslobođen. To je, pa ne, ono, oslobođen, jebi ga, eto, zato što mi je ortakova žena. Trebalo da bude žena. Znaš, tako da, ono, koristim ja to, zlopotrebljavam. Ne znam, ali... Znaš, kad god dođe ona u mesari, imam jednu, joj, obožavam, a ljudi, onako, znaš, kao, prirodna je, znaš, i onda kao, mene zajebavaju, kao, jel uradi ovo pre nego što te vidi, kao... Mustaće namestim. Namestim mustaće i onda komšije imam za tebe, kao ne znam. Imam butkicu za tebe, ja kao idem. Dve! Mene i brinu, moja žena zajebava, kao jel ideš kod ove u mesaru, ja kažem, ono, neka sveža butkica. Tako da, znaš, kad imaš prolaz kod nekog, što da ne... Ne znam, ali nikad nećemo tako napraviti, uvijek ćemo zavisiti od nekog čoveka, dobro, pastira koji nas vodi na ispašu, da. Nikad nećemo sistem napraviti ako budemo za sebe tražili... Pa nećemo, ali znaš šta da ti kažem... Naš određeni beneficije, samo zato što sve to znamo, kum je jest. Policajac, pa će mi piše kaznu. Ali recimo, mi smo jako dobar... Piše mi kaznu. Mi smo jako dobar narod. Pa jesmo. Uroš Bogdanović je imao tu nesreću, izgoreo mu stan sa celokupnom opremom. To je isto kod tebi. Ti si sad uložio sve svoje u životu u ovu opremu, njemu je izgoreo stan. Neviđeno je odziv bio i jako puno para skupio i kupio je opremu i tako dalje, tako da ja planiram da zapalim gajbu pred leto. Pa ne, inače, i mi ćemo uskoro. Ako bude, zorketa, ako okay, bude zapalio špajz, onda halki diki. Ako bude malo proširio, možda dođe mi do Maldiva. Ne, nego prosto kažem ti, znaš kao, ja znam, ja sam svedok da je Uroš izgorala gajba. Ali sam isto tako svedok, brate, da su se ljudi previjali da, znaš, da uđu u bolnicu ili ne pa znam. Pa dobro, ja imam pomoć, da nije, znaš, meni bilo... Neymar fazon, ono kao, znaš, kotrljaš se po terenu, jebi ga da skreneš pažnju. Meni da se... nije bilo tih dobrih ljudi preko Patreona i tako, ovako preko Paypala, ja nikada ne bih skupio za ovo. Ali pazi da ti kažem jednu stvar, ti si skroman. Ti si, u stvari, ti si, ne, nisi skroman, ti si lažno skroman. Nisam lažno skroman. Jesi, lažno skroman si, ti si dobar dečko, ti si pristojan, fino vaspitan i ti nećeš da, ti svoje skromnosti nećeš da kažeš da si ti užasno bitan jednom sloju ljudi.
Međutim, ljudima sam i ja. Ja tebe jako rado gledam. Nisam te slušao, ono, jutarnje programe, bolilo me dupe da ustajem tako rano. Jesam pred kraj, ono. Da. Ali tad ste već ti i Mare padali. To je neverovatno nešto. Ja znam, ja sam radio jutarnji program zadnjih 15 minuta, to je već, ono, naš glava u čelo, ono, u čelo u mikrofon. Ali ovo volim. Rado pogledam ove tvoje podcaste. Ono sam padao, hvala ti što si gledao. Ono sam padao zato što količina i broj pretnji koji sam ja dobijao, ozbiljnih pretnji. Ali jahali su te, a to su neka dva čibuljava degenerika. A ne, nije, jedan je osuđen godinu dana. A jeste? Dobre. A onda su posle počeli pretnje porodice ozbiljno. E, batice, dok ne dođeš do velje nevolje, ništa te. Šalim se, to su strašno dužne stvari i to su grozne stvari i to ne trebate da radite. To ne treba niko nikome da radi. A podršku dobio nis. Ne, ali to ne treba niko nikome da radi zato što jednostavno naš taj život koji vas tera da gadite nekog drugog je jad. To je mizerija. Znači, moraš da kreneš. Kad si ti jebote u životu uzeo i pljuvao nečiji komentar ili nečiju objavu na Facebooku ili Twitteru i zašto bi to radio? Ne. Razumeš, ja samo pohvalim. Meni kad se nešto sviđa, meni je super. Nega ona, Ana Stamenković pre sa RTS-a, pre neki dan je stavila Šeklera i onog Novosađanina, Nišliju doktora, sviraju gitare i pevaju u Poletu. I ja je pošaljem poruku i ja kažem, ovo je nešto najljepše što sam ja vidio u poslednje dve godine. Ona mi se zahvaljivala, pitaj Boga koja. Ja kaže, ti nemaš, a ona mi na to odgovori, ti nemaš pojma koliko mene ljudi pljuje zbog ovoga. Pa šta je, pljujete, pa, magarci, lepa, pava, lepa visoka, reč. Jedna kulturna, pristojna gospođa koja se dve godine, brate, nije vadila iz crvene zone, borila se sa lekarima, pitala je pitanje umesto nas, kako god da je radila heroje, i nađe se neki magarac nju pljuje, isto tako i tebe. Mislim, znaš, kao, dođite na sedite na Daretovo mesto ili sedite na kraju krajeva na moje mesto pa da vidite koliko je glupo uopšte bilo šta reći protiv nas. Zato što se mi trudimo da budemo ne savest, ne svest, nego moja misija da ja u svoje podcaste dovodim ljude koji nemaju načina da govore u oficijalnim medijima. Pošto i ti i ja znamo vrlo dobro da postoji ono lista od N1, RTS-a, Pinka, bla, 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 na koje se nalaze poželjni. Znači, nema lista nepoželjnih, za nepoželjne se zna ko su, ali postoji lista poželjnih i oni vrte tih 30 gosti u krug, yes. I tih 30 gosti, brate, već svi znamo šta priča. Yes. Razumeš, tako da ono, prosto ja želim da na neki način pomognem i doprinesem da se neki dobri ljudi i lepi ljudi i pametni i korisni ljudi čuju. To je zaista lepo. Znaš, a stalno me vuče na to, na tu nepravdu. Gostio sam Martu Jovanović, ona je naš najbolji performer, ona je čak u svetu trenutno se bolje kotira od Marina Abramović, koja je u svu tu neku lepotu koju nosi sa sobom i tu savremenu umetnost kojom se ona bavi, čoveč, ona je takva žrtva takvog porodičnog nasilja da ja kad sam radio s njom, to je bilo jedini put da sam prekinuo snimanje. Nisam mogao da se smirim. Jeli, naš, ja sam joj se izvinuo, jedno pet minuta sam se šetao tamo, popušio pljugu i onda sam se vratio i onda smo nastavili. Žena je tako to normalno pričala, tako nekom normalnim tonom, da je ona mene razoružala za ceo život. I ja prosto, znaš, kad vidiš tako nekog upoznaš ili čuješ tako neku priču, mi smo male mace. I onda dođe neka čibuljova, znaš, neki ono troll, neki gnom od 1,20 m koji bi ono da uništi lepotu, koji bi da canceluje muškarce iz ženskih života, a žene ne postoje bez muškaraca. Ni muškarci bez žena, znaš, kao to je prosto tako, sad što se dešava, znaš, ja poštujem svačiju različitost i ja poštujem svačiju boju kože, ali poštujte i vi, bre, da postoje normalni ljudi. Šta god. Ili različiti, ne mora čak i normalno. Kao što je neko Peđi Jazdekoviću normalno da neko bude gej, tako je meni neko normalno da neko bude straight. Prema tome, to su neke, znaš, neke stvari koje su meni okej. Okay. Ja sam bio učesnik tribine kad je bila ona prva gej parada. Mene nisu tele puste panduri da prođe, mislili su da sam huligan. I ja tamo sam sa elitom, Mira Karanović, Ana Marija Rossi, Srba Turajlić i kao, ne znam, ja sad dajem podršku LGBT-u, ja im dajem podršku jer nisam hteo da oni stoka njih bije po ulici. A ta stoka su moji ortaci, klinci iz kraja koje znam, ali šta ću, ja sam, znaš, prosto takav. I niko mi nije zamerio. A ja sam bio da dam podršku LGBT zajednici i ženama, odnosno protiv nasilja nad ženama, i onda sam poslužio kao vreća za udaranje jednima i drugima zbog one proklete torte koje sam dobio kad sam pravio emisiju o razgibavanju.
I od tada smo na ratnoj nozi. Dobro, BS, ono, Beogradski sindikat ume malo da bude ono, brljiva. Ja i ona smo, ona je osoba koja je mene pitala, jel ti pišeš knjigu? Ja sam pisao blog ovog ponedeljaka, da, jedna priča iz ponedeljaka, i onda je ona mene naterala da ja napišem knjigu. Vlajsa mi je bio, Vlada Arsenijević mi je bio prvi urednik, tako da sam ja bio ušuškan od početka. I ja sam bio u prilici da je branim od napada degenerika i ona je prva ta koja je doživljavala to što ti je doživljava, što svako od nas doživljava, i nije joj lako. Nije joj lako bilo, i onda je godinama, pošto se ono uvukla u taj krug ljudi, naš malo oni daju sebi na važnosti, i prosto kad ne izlaziš među raju, ne možeš ni da znaš kako svet funkcioniš. Znači, meni je jako žao što se taj FDU od jedne institucije koja je bila vrhunskog kvaliteta i koja je određivala neki sistem i neku kulturu u Beogradu, pretvorila u jedno jezgro odvratnih ljudi. I ja to mirne duše mogu da kažem, zato što iz toga FDU-a su počeli, potekli ti silovatelji, ti napasnici na žene, iz toga FDU-a je počelo to čutanje po hodnicima, to ogovaranje iza leđa, ta okorišćavanje od tuđu bogatstvo ili tuđu, ne znam, sudbine. Tako da, naš, jako sam razočaran u celu tu ekipu i ne bih volao da ih ikada više u životu imam bilo kakva posla s njima i sretnim ih. Znaš, jer oni su toliko arogantni, toliko bezobrazni prema nama, običnim smrtnicima, i oni misle da su toliko ta kreativna industrija i svi ti ljudi koji treba da se bave tim stvarima kojima se bave, ta arogancija ih je pojela, i onda to meni nije nije, ne prija mi, znaš, i ne volim da srećem te ljude, a naravno ti ljudi nigde ne izlaze, pa ne mogu da sretnem ni mene, tako da je meni super. Znaš, imam ja, što kaže, imam ja svoje kučkare. Kučkari su blago Beograda, ja ću da vam kažem, oni jedini skupljaju iza sebe i jedini ne pričaju o politici. Mi smo mačkari, ali naš mačak ne izlazi. Ja ne želim mačke. Meni je mačka, ja sam sanjao jednom da me mačka ujela za mošnice. I to su mi protumačili da je to neka žešća griža savesti, i od tada ja ne jebem da imam mačku u kući. Znaš, ne želim. Pa jebe ga, svaka mačka mi se parkira u krilo, sad mi izujeda. Ali ipak ona, naš bolid decenije, moj ortak koji ima na gajbi, imao je, u stvari Paja mu je ugino, Stafford Paja, imao je mačku divlju, neku našu s ulice, koja je, on je bio sam iskasapljen. Ja sam kričao, što ti radiš? Kako? Je te pogodila pesma. Ne, ova mačka ga izgrebala, razumeš? Ali mačka ga izgrebala zašto je našo gačka na ulici, koji je slomio krilo, i on je pokupio gačka i sad živi gačak s njima na gajbi. Pa branio je onda to. On je branio gačka od mačke, pa je šino mačku, mačka govorila, onda mačka ponovo on opet šino, i tako da, i sad oni žive u srećnoj zajednici, mačka, gačak, Charlie i njegova žena. Ja sam dobio mačora, ja se izvinjam jednom delu publike, ovo je ruska plava mačka, tako da nema da se ljutite. Šta je, kakva mačka? Ruska plava, tako se zove, to je vrsta mačka. Kome se izvinjavaš? A, misliš to, Rusija? Naža, sad je podela Ukrajina, Rusija. Istočna Evropa. Coca-Cola odlazi iz Rusije, poništite Čajkovskog, ugasite Mendeljeva. Ali kako su ih jebate, ali baš su ih zaznali što ide 490 McDonald's, znaš kao... Da, Coca-Cola pogotovo, ti znaš da Rusi bez Coca-Cola. Da, oni... ja sam bio u Moskvi, bio sam par puta, ali jedno sam duže ostao, i sad Tanja, moja drugarica, ona je studirala tamo i živjela u studentskom domu, i njen dečko Bugarin tada bio, i kao ja došao iz Beograda i sad nešto izađemo mi u neki hotel, oni su tad jadnici po hotelima izlazili, nisu imali klubove, ništa, i u diskoteci puštaju nove fosile, a cirkaju šatove votke, ali tad se to nije zvalo šatovi, nego neks. Da. I onda je bilo ono, ne znam, na bugarskom, na ruskom, na ovom, ja sam se toliko napio da sam se, jedna od najstrašnijih pijanstva koje sam imao u životu, kao i onda shvatio. A votka udara posle. Da, ali votka, i sad kad je cela nacija na votki, ne znaš, kao šta ti njima Coca-Cola, kao McDonald's, oni jedu one jakove tamo, ne znaš, i boršč, još uvek, brate. Znaš, kao drugo, to je ta civilizacija, ta kultura je od Vladivostoka do St. Petersburga, znaš, kao, znaš, mnogo je to veliko da bi se vi sad vezali za jednu, ne znam, Putina, jednu teritorijicu malu koja je mogla na peaceful da se sredi, to moglo je malo njima, nego ta arogancija, FDU-ovska arogancija je zavladala, nažalost, politikom Evrope i sveta. Ma šta mi znamo
uopšte o tom, znam da su o politici, uopšte znamo da smo... Znam da su oni kreteni, znam da se ljudi mnogo preigraju i znam da ono, da naša generacija je ipak više ono give peace a chance fora nego da, da ratujemo. Jer ja sam i 90. godina nisam kapirao da neko ratuje na 100 km od Beograda. Znaš, meni je to bilo potpuno strano i pošto nisam ulazio pa ja to. Pa ja sam 90. bio. Pa to, znaš, neki ljudi su ono strašno teško prošli to i neki ljudi vuku traume iz tog perioda, a NGO, govna naplaćuju, ja bih i dan danas ono Srebrenicu i tuđe suze i tuđi znoj. Ja sam bio u Kikašu, znači letao sam preko 30 puta do Sarajeva i do Banja Luke sa Svetom Popovom, to je bio Boeing 707 koji su naši piloti ukrali, bukvalno sa piste u Plesu, Zagrebačkog aerodroma, Velibor Slavo i Sveta Popov su otišli tamo, Steva Popov, i prevezli ga u Beograd i onda su skinuli sva sedišta i onda smo mi išli 5 puta dnevno do Sarajeva, trpali ljudi koliko može da uđe unutra i vozili ih za Beograd, na Batajnicu ili na Surčin. I to što sam ja tad se naslušao vriske, cike, odvajanja ljudi, to se vjerojatno sad dešava i u Ukrajini, tako da ja pokušavam da se distanciram od toga. Jel, ja ne komentarišem. Dosta, što... ne, dosta mi je krika za ceo život, a pošto sam ono radio u čudne okolnosti u životne, ja sam neke 4 godine bio po Africi, naše JAT-ove avione su iznemljivali privatna lica, koje mi smo leteli za vojsku, urugvajsku, to je ne znam li bio UNPROFOR ili UNHCF ili Svetska zdravstvena organizacija, letao se Montevideo, Duala je bila baza u Kamerunu, leteli smo do Kinsanganija i Kanange, to su gradovi u Kongu, odakle je išla ta vojska u Ruandu. Tako da ja, kad otvorim vrata aviona i kad se setim, jako uvidi Leskovačka roštilja, ja da to nije bilo meso od krava i od ovaca, nego od ljudi, nažalost. Ja se sećam, mi smo bili nad pistom, ja imam taj snimak, to je kod Ćirila, ja mislim, ostao. Mi gledamo tačno kako kreneš da slećeš, tako gledaš da li su neka ratna dejstva dole, ili ne postoji ovaj radio veza. I onda ovaj maša crvenom zastavicom, a to je neki Boeing 727, recimo, bio koji je 3 dana posle toga leteo Beograd-Tivat ili Beograd-Pariz. Znaš, niko nije znao pozadinu toga što smo mi radili tamo i ta bolešćine, malarija i svašta nešto što smo mi radili tamo. E, to se utapalo alkoholom. To nije moglo da, nije mogo normalan čovjek da podnese. Ne možeš, da. Znaš, to prosto to, takve neke stvari. Znaš, tako da sam svedok, ja mnogo ružnih stvari u životu, ali sam svedok i lepi. Bio sam u Bariju. Da. Znaš, kao, vidio sam... bio sam u Bariju, kao, znaš, kao, dobili smo, ne znam, te par utakmica, imam dvoje divne dece, imam divan brak, imam divnu suprugu, imam divan auto, živim tamo gde sam ceo život želeo da živim, a to je u Beogradu. Jel pišeš sad nešto novo? Pa ne pišem, radim ove podcaste. Pa mi to kao, znaš, kao to mi dojaja. Kao, ne, sad čitam. Čitam i kao piskaram tu i tamo po nešto kao... Šta čitaš, pošto uvijek čitaš nešto dobro? Pa to, evo, sad sam pročitao biografiju Leni Kravica, pre toga sam pročitao autobiografiju Mire Furlan. Ja volim to, jako me potresla ta potresla, mislim, boli me dupe, ali otprilike ta njena priča je priča svih nas, ona je malo starija, ali iz 60-ih, tu kraj 50-ih, 60-ih godina, jako ružno su se poneli po njoj, a to je tipičan primjer kako su je život uništili oni koji su je lizali bulju ceo život. Časopis Globus i njihova kolumnistinja Tanja Torbarina, koja je meni bila ono legenda na svoje vremeno, ona je napisala tekst protiv Mire Furlan i tu je bio kraj. I tad je krenula ta hajka protiv nje i bukvalno su je život uništili i njoj i Goranu Gajiću i taj njen doživljaj Amerike i to što je doživljavala kad se vraćala u Hrvatsku, Srbiju, ajde da ne prepričavam, a od fikcije sam čitao, ne znam ja više šta čitam, brate, čitao sam, pročitao sam loših knjiga, ali ne pokušavam neku dobro da se setim šta sam čitao, ali aj, kad se budem sretio. Da, dobro. Ne, te biografije mi oduzimaju, znaš, ili ono, ja volim to kada pričam s tobom, znaš, kada ti pišeš biografiju, pa ja sad ono, trkeljam što si ti napisao, to mi je onako, komuniciram s nekim... Evo imaš od ovoga Woody Allena, njegove... Da, to sam bacio oko, ali najbolja, definitivno najbolja i najluđa i ono, topla preporuka, bukvalno si imao Elton John. Znate kakav je, Elton je bio 16 godina na koki, dovoljno. Znaš, i prvi gej... Počeo sam gledam film, zaspo sam bio. On je prvi gej predsednik engleskog fudbalskog kluba.
Pa to poglavlje kada on opisuje kako je kupio fudbalski klub i kako je morao da se predstavi huliganima, navijačima tog tima, mislim, je to potpuno genijalno. Čovjek bio oduzet od kokaina, ono 16 godina, lud i sve to. Tako da je njegova Rocketmanova biografija antologijska, a mnogo toga o istoriji pop kulture i istoriji sveta može da se nauči kroz biografiju John Lennona. Tako da, naš, kao te, da, eto, to mi je prosto fokus na tim biografijama, ne kažem da ja ću da pišem svoju ili... Ne, da polako još. Ne, ne, neću pišem, ja ću napišem testament, ona. Baci me psima, to će biti. Ja ću to u 180 karaktera da napišem. Da, ne, ja ću baci... Manje, u stvari, jebite se, samo ću to da napišem. Ja sam ovaj bio u fuzonu, da će Bojana da me istrese na semafor iz pepelja, ko te jebe. Kako sam živeo, brate, znaš ono kad baciš ljubu. Ja sam bio u fuzonu kad je Bovi ovaj, ono, kremiran, njegova žena, devojka, već ko, ćerka, sin, su odneli njegov pepeo na Bali. Pa ga proslavi tamo. Ja razmišljam, ova bajo, kad me šikne s terase negdje ili iz kola, pusti ka samo ću da se razletim, ali vole tebe ljudi, nemoj, kdo sam teo da ti kažem, da ti, da ti, da, ljudi, ovaj, da ti dam ne podršku, nego tebi podrška ne treba, nego samo da ti ono, dam jedan savjet. A zove se, počni malo se baviš kurcoboljom. Ozbiljno ti kažem. Kako? Ono, pa lepo, jebi, imaš ovu predivnu ženu, imaš ovaj, ovo je bre meni nebo, jesi ti bre normalan, vidi ti šta imaš na gajbi, ajde pogledaj, jesi vidio ti šta imaš na gajbi? A vidio sam. Jesi vidio nekako? Sam sam pravio. Jesi vidio kako su ti lepe patike? Sam jesam pravio. Jesi vidio kako su ti lepe patike? Jesam. Pa ta brada malo, ono, naš, pa to, pa kao, pa naočare, sasvim je lep jebat. I kako ti muku, brate, imaš u životu? Imaš mačku, eto, to je jedina muka možda ti bude. Jebim sina. Pa ne, nema veze. Njega ne viđam, više viđam. Pazi, kad ti bude ispala mrva, pa šteta na jaja, možemo da te sparkiramo u hor bečki gde čaka malo da te kastriramo. Ma ne želim se, ja ne želim se, ja sam sam birao svoju priču. Čoveče, ljudi ja sam... koji imaju mačke su moji neprijatelji. Ma daje. Ma zezo se, naravno. A nisam ja ovdje, ja nisam mačka. A čisto malo te hejtuju mačkari da ja, ti skiramo s politike. Ja zapravo, ima koje politike, boli mi dupe. Ja zapravo više volim pse nego mačke, zato što, ali Sandra se vezala za, ja sam njega to izbacim 100 puta do sada, a ne žala, sad sam ga ja zavoleo. Znaš ti kako on gleda? On gleda ko malo, ko mali čovjek, ma nije mi tu, vama mi. Ko mali čovjek. Na terasi zaključno. Znaš, prosto je... Čekaj, će da ga izvadiš kada završimo iz kutije. Ma jo, pa nije u kutiji. Vezao sam ga selotipom. Dobro, nema veze. Lepo imati životinje, lepo imati ljude. Jesmo otišli mnogo dugo, a? Nismo mi nikad dugo. Mi smo tebe, ti šetaš psa. Pa ne, ja ne, a viš što je dobra stvar, ja moram šeta mačku, mene boli dupe. Pa što je, pa ovi, ja, ne, to, si misli da si lut, razumeš, pa veži mačku za, ovi, za kanapče. Drago mi je što si došao i više si pričao prvi put, evo da se ne žele ovi, a pusti gosta, kaže nešto, evo Dule pričao sam. I slušao sam te baš pomno i nisam treba puno da prekidam, malo te mi je sve si sam rekao, a želao sam da čujem tvoju priču. No, dobro, kad se probudimo, živi i zdravi, dobra vest. I to je tačno. Pozdravi mačku. Hoće, hvala. Što bi rekao moj drugar Čali, pozdravi Učku Manje. Jer ja sam ga jednom pitao u busu, naletim na njegov, on telefonira, evo još to pa ću završim, i sad pošto čovjek je hodajući sramota ga, onako mnogo je finija, inače ona 30 godina se drugira ko stoka i nema veze. I šta je sve radio? I sad kao, da volim u mobim, ja se jadim, kao molim Duki, ja kažem šta radiš? On kaže, idem da upim kunje, unu hranje za Učku Manje. Ja kažem, molim, i on ponovi to, to je na Šatrološko, idem da kupim hranu za mačku. Ja kažem, za Učku Manje, on kao, za Učku Manje. I sad ja mogu zamisliti one ljudi u busu od koji se on krije, šta ove priče, kao, znaš, tako da, eto, sad sam se setio. Znači, kad kupiš hranu za mačku, to je Učka Manje i to je to. Učko Manje kupuje u Sandrinje, a ja... Ja i pričamo pola sata na Šatrovačku, da pojebemo sve ove, da pljujemo Vučića do jaja. Viš kako bi im poprskali mozgovi. U Ikemanje, da, u Bajenje. Učić Vunje, Učić Vunje, Ubi Gunje, Ustore Inje. To je stvari Utrovački, imaš Šatrovački, imaš Utrovački. Ja, to je Utrovački. Meni je ovaj gotivnije, bolje se na Utrovački. Utrovački moraš na Unje i... Da, Ulaš Žine će uzme Uzbore Inje. Doki, hvala ti, živio. Samo još jednu stvar da ti kažem. Puno ti hvala što si me pozvao. Divna ste porodica. Hvala ti. Majke, nekako ste mi slatki oboje. Ozmin, samo da ne moram Učku Manje da mazim. Ne moraš, sklonio sam ga. Ajde, vidimo se. Ajde, pozdravi tvoje. Hvala. Yeah.